Dobro veče. Pa hajde da vidimo kako je vaš utisak. Kakve su šanse da za 7 dana u ovo vreme dobijemo legitimnu vlast u Beogradu, pa onda u Novom Sadu, u Valjevu, Nišu, Čačku i da ne nabrajam sve druge gradove i opštine gde će se za 7 dana u ovo vreme završiti izbore. Da li možete zamisliti da ćemo zaista dobiti legitimnu vlast, ma koja je ona bila, i da će u ovo vreme neko nekom čestitati pobedu? Ključna reč je, koliko sam razumela, proteka nedelje, izlaznost. I sad, šta je vaš utisak? Kome odgovara mala, a kome velika izlaznost? Šta ćete učiniti ukoliko izađete, a šta ako odlučite da ostanete kod kuće? Ja ne znam ni jedan odgovor na to pitanje, ali ima ko zna. I večeras u emisiji Utisak nedelje, Radomir Lazović, dobroveče. Dobroveče, Alja, hvala na pozivu. Ko predsjednik Zeleno-levog fronta, Miloš Jovanović, predsjednik Nove demokratske stranke Srbije. Dobroveče. I Miroslav Aleksić, predsjednik Narodnog pokreta Srbije. Dobroveče, hvala vam što ste svi večeras ovde. Ajmo brzo da se vratimo nazad, a moramo prvo da odemo da bismo se vratili. I dobroveče još jednom, nikad dovoljno dobroveče. Večeras su u emisiji Utisak nedelje, Radomir Lazović, Miloš Jovanović, Miroslav Aleksić. Razgovaramo o tome kakve su šanse da za 7 dana u ovo vreme dobijemo legitimnu vlast u Beogradu, pa onda u Novom Sadu, Nišu, Čačku, Valjevu i u svim drugim gradovima i opštinama gde se odigravaju lokalni izbori i imali šanse da neko nekom čestiti, da kaže da, da, ovo je bilo legitimno. Gospodine Lazoviću, kakve su šanse? Ja bih rekao male. Za čestitanje nema prostora ako mislite na, ako govorimo o izbornom procesu, imaće se vremena, odnosno ne vremena, nego ima možda bude razloga za čestitanje opoziciji koja je u neravnopravnim uslovima uspela da odnese pobedu. U tom smislu prostora za čestitanje ima i treba da bude, ali mi se čini da ovaj proces protiče prosto u onome na što smo i do sada navikli, a to je neravnopravna utakmica u kojoj vlast ima sve resurse i manipuliše prosto na sve moguće načine, ali ono što bi eto naknadno mogao da kažem na čemu može se čestita jeste ova tako srčana i velika borba ljudi i aktivista širom Srbije koji ne pristaju da čak i u takvoj jednoj situaciji prepuste bilo šta SNS-u i bore se. Dakle, ja nemam reći kako to izgleda. Stvarno, ljudi na sve načine se dobijaju da poruke o tome da možemo živjeti u normalnoj, drugačijoj, boljoj Srbiji dođu do onih koji možda se dvoume, imaju neke nedoumice ili ne znaju šta da rade, izbunjeni su ovim dešavanjima i na opozicionoj sceni i pozivaju ljude da se uključe u tu borbu. Na tome bih mogao odmah sada da čestitam, ali znam da vaše pitanje ide u pravcu toga ovog izbornog procesa i nema tu ništa za čestitanje, zato što je Aleksandar Vučić, prosto to smo i očekivali, da će na sve načine pokušati da izmanipuliše i ovaj proces. Na nama je da mu to ne dozvolimo. Mi smo zaista upregli svu snagu koju imamo da tako i bude i ja se stvarno nadam da ljudi prepoznaju i oni koji se dvoume i oni koji nisu sigurni u to šta treba da rade, kao što ste i vi najavili u vašem uvodu, da ćemo na kraju emisije ubediti i vas i vaše gledalce da od odustajanja nema ništa i da je jedini način kako može da se pobedi ako učestvuješ, pa i na neravnopravan način, pa i na nepoštenim izborima, jer autokrate i ljudi kao što su Aleksandar Vučić nikada neće obezbediti poštene izbore. Mi moramo da ih pobedimo na takvim jednim nepoštenim izborima. To jeste naša, da kažemo, težina koju nosimo, krst neki koji nosimo, ali ja sam uveren nakon rezultata 17. decembra, posebno u beogradskim opštinama, posebno uz svu snagu koju imaju ljudi koji vole ovaj grad, da mi to i možemo da uradimo. E sad, možete da mi ne odgovorite na ovo pitanje i verujem da je, neću da kažem da je glupo, ali možda vam neke istraživanja kažu. Gde bi moglo da, po ovome što znate u ovom trenutku, gde biste mogli da odnesete pobedu? Nema nikakve filozofije sad, da li pobjede u entuzijazmu i ovome i onome. Gde je pobjeda u glasanju? Mislite na ovaj najbanalniji način, dakle, gde može da se pobedi u ciframa. Ja iskreno verujem da može da se pobedi u Beogradu. Da je teže nego 17. decembra, teže je, ajde da se ne lažemo. Teže je, bilo bi bolje da su naše kolege koje su odustale od ovog procesa još uvek
u njemu i da se zajedno borimo. Nije tako, ali šta da radimo. Ono gde mislim šta mi veliki optimizam uliva jesu dobri rezultati koji imamo na nekih 10 beogradskih opština. Takođe, gde ja ne bi prepustio ni jednu opštinu, ni jednu ulicu, ni zgradu, ne bi prepustio SNS-u da bi dokazao neku poentu i da bi bio dobro, u nekom smislu... Ali da se vratimo na ovo. Gde vam, šta je vaš utisak? Gde može da se sigurno pobedi? Nemojte da govorimo sigurno. Dakle, ja mislim da može da se pobedi u Beogradu, mislim da može da se pobedi u Novom Sadu, mislim da može u Nišu, u 10 beogradskih opština, mislim da može u Vranju, u Valjevu da se pobedi. Dakle, tamo gde se ljudi bore, tamo može da se pobedi, može da se pobedi u ovim drugim opštinama, ali je teže, kažem. Iako možemo da ne, samo ne idemo u te termine sigurno ili to, zato što zaista u ovom okruženju... Već sam unapred rekao da je glupo. Ne, govorim za glasno. Da, uzimam na sebe, ali prosto gde vi imate ideju... Ja bih rekao da su to neke, evo reći ću vam samo neke rezultate, na Starom Gradu 56% opozicija imala na prethodnim izborima, na Vračaru 55%, na, ne znam, 50 na Zvezdari, na Novom Beogradu. Dakle, to su opštine koje su jasno opozicione. One su jasno rekle na prethodnim izborima da ne žele ovu SNS-ovsku vlast. I sad zamislite vi kako da mi objasnimo sa tim ljudima, e, ljudi, ništa, ajte vi još 4 godine, od 2016. nema prosto opozicije i vi još 4 godine sačekajte, za 4 godine dete vam završi školu, a šta može se promeniti sve za 4 godine? Ja mislim da mi nemamo to pravo, mi moramo zovemo ljude da se te opštine osvoje odmah sada, nemamo vremena više da čekamo ništa. I ja znam da je na Beogradu teže, molim vas, samo da ljudi ne shvate da, dakle, ja znam da je teže sada nego 17. decembra, ali mi idemo na pobedu ne zato što je sad, ne zbog nas koji smo organizatori, nego zbog ljudi koji su rekli da ne žele SNS vlast ni u Beogradu, ni u ovim opštinama, ni u ovim drugim gradovima. Dobro. Šta je vaš utisak? Je li moguće da se, evo, u Beogradu teže, ali da je moguće da se za nedelju dana u ovo vreme proglasi pobeda opozicije u Beogradu? Nije, ali rado ću vam dati zaista vrlo rado otvoren odgovor na vaše pitanje. Dozvolite mi bukvalno 2 rečenice o jednoj temi koja je, kogod ovo bila značajna tema i značajno pitanje, i farsa u Beogradu i lokalni izbori u Srbiji danas, tema ipak ozbiljnija, istorijski u smislu posledica za državu i za Republiku Srpsku. 2 rečenice o rezoluciji u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, Nova demokratska stranka Srbije, POKS, mi ćemo vrlo brzo dati naš predlog deklaracije koje bi naše predstavničko telo najviše, a to je Narodna skupština Republike Srbije, trebalo da usvoji, jer ovo je nešto što je skandalozno što je usvojeno, što zapravo počiva na laži i neću da prihvatim da se laž da je u Srebrenici počinjen zločin genocida prihvati kao istina. Na nama je da branimo istinu da tamo nije bilo genocida. Ako ne radimo to mi kao građani ove zemlje, kao Srbi, kao država Srbija, niko to drugi neće raditi. Ozbiljna istorijska tema i na tome zaista moramo se angažovati. I danas pozivam, javno sam to uradio, Janu Brnabić je u vlast da zakažemo pod hitno. Mi ćemo proceduralno to uraditi, hitnu sednicu, dakle, Narodne skupštine Republike Srbije, jer ovo, verujte, koliko vam se sad ne čini ovog datuma, nedelju dana pred lokalne izbore, i kudi kamo značajnija tema. Ovo je žig i bela koji neću da dozvolim, bar mislim neću, ono što je u mojoj moći, uradit ću sve, i sad vam govorim ne samo kao Srbi, nego kao pravnik, da kažem da je istina ono što istina jeste, da u Srebrenici nije počinjen zločin genocida. Hvala vam, odmah prelazim na vaše pitanje. Okay. I pošto ste danas, osim što ste danas je to bilo na Vračaru, ste juče je to bilo i ponovili smo. Juče na Vračaru, prekjuče na Kaleniću, ponovili ste taj poziv, ali to je bilo pod 2. I na Kaleniću i na Vračaru je bilo pod 2, a pod 1 je bilo da pozivate da se ne učestvuje na ovim izborima i da se ne ide, citirat ću vas, na šišanje ovaca. Da, ajmo sad samo precizno. Nisam pozvao nikoga, niti pozivam bilo koga na bilo šta. Da odgovorim prvo na vaše pitanje. Da li možemo da imamo legitimnu vlast u Beogradu? Ne. Ne možemo da imamo legitimnu vlast u Beogradu s obzirom na to da je u Beogradu dokazana krađa 17. decembra i da je dokazana najave krađe kroz vašu sestrinsku televiziju, a znamo to i mimo nje, ali kroz slučaj Male Krsne, dakle, znamo da će toga biti i sada. Dakle, iz takve farse ne može da proizađe nikakva legitimna vlast. Pitate koja god vlast bude. Znamo koja će vlast biti u Beogradu. Nemojte da imate iluzije s tim u vezi. To znamo svi u ovom studiju. Imaćete nekog Šapića ili nekog novog Aleksandra Šapića kao vlast u Beogradu i ona će biti nelegitimna. Jedino pitanje za Beograđane. Jedino pitanje za Beograđane da li će ta vlast biti više ili manje nelegitimna. Ništa drugo nema. Dakle, bit će više nelegitimna ako izlaznost bude manja, bit će manja nelegitimna ako izlaznost bude veća i to je sve. A to su parametri debate. I to apsolutno znamo. I to nije nikakva tajna. Ljudi, izbori su bili pre manje od 6 meseci.
i znamo koji su bili rezultati. Ništa se od tada nije promenilo. Ja mislim čak da su se stvari pogoršale. Mislim, ne mislim to bez razloga, ali i neka normativna rešenja koja su usvojena među vremenu su katastrofalna i za budućnost. Ništa se nije postiglo. Dakle, nemamo nikakvu kontrolu nad biračkim spiskom. Dakle, svi to znamo. Imate i dalje na tim adresama toliko birača. Mi imamo neka saznanja, lajde ne bude da pričam bez dokaza preko ljudi koji rade u tim opštinama, da se i posljednjih 2, 3, 4 nedelje su se ljudi dovlačili. Znamo kako je izgledala predaja lista. To je zaista postao cirkus. Predaja lista loše napravljenih, nevažećih, nezakonitih. Pa onda izborna komisija na Novom Beogradu prihvati listu, pa odbije listu, pa na kraju ponovo prihvati listu. Ista izborna komisija, opštinska izborna komisija, gradske opštine Novi Beograd. Sve tu u 3 dana. Sad me pitate šta će biti. Biće to. Imaćemo nekog Šapića ili nekog drugog njihovog nelegitimnog koji će imati manje ili veće izdržen taj nelegitimitet. Eto, to vam je odgovor. I sad stanite ovdje, gospodine Aleksiću. Evo, kaže gospodin Jovanović, svi znamo u ovom studiju da šta će se desiti 2. juna. Nemojte mene u to mešati, molim vas. Dakle, ja ne evo, pa da, daću nju i vama šansu. Dakle, ja ga citiram da svi znamo, pa dakle, kad svi znamo, to smo svi. Je li vama to tako izvesno? Da, dobro, pa jasno je svima nama šta se u Srbiji dešava. Ne postoje uslovi za održavanje slobodnih izbora, niti će ih biti, jer autokrate sa odlikama diktatora, kao što je Aleksandar Vučić, će pre dati deo teritorije svoje zemlje nego slobodne izbore. On je već dao Gazimestan, dao je generalštab, daće i Avalu ako bude trebalo, samo da nema slobodnih izbora. Ali to ne znači da mi trebamo da odustanemo, da se borimo u takvim uslovima, jer se pokazivalo i kod nas i u svetu da su ostvarivane pobede na određene načine i usled delimično slobodnih izbornih uslova. To se desilo kad je Istočni blok 89. izgubio u Poljskoj, posle čega je pao Berlinski zid, pa se desilo 2000. ovde kad je Milošević pao. Isto tako, nisu bili slobodni izbori. Nemojte da govorimo sad o slobodi izbora. Dakle, ovde je problem što je Vučić uradio ponovo nešto što radi već punih 12 godina. To je da razbije jedinstvo opozicije pod broj 1, da pokušava na sve moguće načine da opoziciju rasturi. I pod broj 2, 10 godina radi na buđenju apatije kod građana Srbije, da će sve biti isto, da se ništa ne može promeniti. I najveći problem je naša apatija. Odgovor na izborne uslove je ono što ste rekli, izlaznost. Izlaznost je ta koja će moći da pobedi sve izborne uslove. Moć je kod građana i zato je meni jako žao. Ja ne sumnjam u moje kolege, pred svega Srbije protiv nasilja, da su oni opozicije i da oni imaju iskrene namere. Ali mi je žao što nismo sada svi zajedno ovdje, što smo od gotovog napravili veresiju. I nemam dileme da i oni žele da se bore. Su iskreni borci protiv ovog režima, jer zajedno sa njima to radimo i ovo već godinama unazad na svakom koraku. Ali prosto, čini mi se da su doneli pogrešnu odluku. Naravno, ne osuđujem ih, ali mislim da bi bilo lakše i bolje. Također, moram da se zahvalim i gospodinu Jovanoviću. Moram da mu se zahvalim zato što zajedno učestvujemo u lokalnim kampanjama. Ja sam danas bio u Smederevskoj Palanci, gde je lista Novog DSS-a, odnosno NADE, zajedno sa nama na listi. Ista je situacija i u Novom Sadu, ista je situacija u Čačku. Gospodin Marsenić imao pre 2 dana sjajan govor u Bujanovcu, u hali. Zajedno smo tamo na listi. Dakle, oni učestvuju tamo. I sad ja imam malo, iskreno da budem, mene može gospodin Jovanović da nas naziva i misli da sam ovce za šišanje pošto izlazim na te izbore. Ja ću to da prihvatim ili ne, ali mislim da je vrlo nekorektno prema građanima njegove, odnosno članovima njegove stranke koji izlaze, aktivistima, ljudima koji ga podržavaju, govoriti neke takve stvari. Mislim da ne treba da na taj način razgovaramo, da treba da imamo neke crvene linije, one pređene u ovom slučaju, bez obzira što mi imamo različite metodologije borbe protiv režima, ali ne smijemo da idemo dalje u susret, da činimo režimu koji je onako dovoljno učinio. Dakle, najveća njegova snaga je to što je uspio da uradi ovo što je uradio, a to je da od gotovine napravimo veresiju, da nam sad bude dosta teže u junu i da umjesto sa naletom u kome smo bili, a bili smo, nisu pobedili u Beogradu, da su pobedili, formirali bi vlast. Izgubili su ključne opštine u Beogradu. Dakle, imali smo situaciju da zajedno napravimo mi blok, da krenemo, da probudimo energiju, da motivišemo građane Srbije, da se stvori pobjednički duh i energija koja će odneti sve pred sobom, da se borimo i za izborne uslove, naravno, da učinimo sve što možemo i da, naravno, ostvarimo mnogo malih pobjeda koje će na kraju dovesti do promjene republičke vlasti, a i predsjednika. I završavam time. Dakle, moram još jednu stvar da kažem, jako važnu.
Pošto je formirana radna grupa sada za kontrolu, zapravo za usvajanje izbornih zakona po preporukama ODIR-a, 25 treba da se treba promeniti, izmeniti, ali ono što je važno, oni su sada kontrolisali primjenu ovog zakona koji je usvojen, da lica koja su od 3. jula promenila prebivalište ne mogu više da glasaju. Dakle, u toj radnoj grupi su predstavnici CRTE, CESID i Transparentnosti i ono što je nesumnjivo utvrđeno da je praktično ovaj izborni inženjering koga smo živeli u prethodna dva izborna ciklusa 22. i 23. decembru nastao 2020. godine kad je opozicija bojkotovala i kad smo im sve predali, što bi bilo isto kao kad lopova pustite, otključate mu kuću i date mu da radi šta god hoće. Dakle, mi sada plaćamo cenu tog bojkota jer su oni još tada to napravili, to su ljudi utvrdili i vidjeli koliko godina se to već zaredno prenosi. Radimir Pominuš. Pa ne znam, mislim, ja moram da se nadovežem na ovo što gospodin Aleksić govori. Dakle, mi smo u kampanji konstantno. Ja dolazim sada upravo iz Niša. Juče sam bio na Banjici, na Vračaru, u Zrenjaninu, pa onda u Padinskoj Skeli. Naši ljudi su u besnom foku, Ovči, Krnjači bili onda na nekih 42 lokacije. Dakle, moram sad da vam prenesem jedan zaista snažan utisak koji dobijamo od ljudi. Ljudi su željni da se ovo promeni i žele da izađu na izbore. Svi ljudi, ili mislim sad dobro svi, naravno, izvinite da ja sam se žalio da idemo u te kategorije, oni ljudi sa kojima razgovaramo, velika većina njih, govori nam da će učestvovati ovome i da žele da učestvuju da se smeni ova vlast. Ono što će biti velika tragedija svega što mi vidimo ovde jeste da nam fali malo u tome. I ja bih bio jako nesrećan ako bi tako nešto bilo. I zato kada govori moj kolega Aleksić o tome da mi razumemo da su naše kolege iz Srbije protiv nasilja napravile jednu lošu odluku, mi to govorimo sa željom i sa nekom vrstom poziva da pokušamo da barem iskoristimo u ovih 5-10 dana da se pozovu ljudi, da se ne sabotira ovaj proces, da se učini šta god može, ne bi li se krenulo sa promenom. Moram da vam kažem nešto, ja sam pun sigurnosti da su ovo ispravne odluke koje smo mi doneli, ali baš me briga da ispadnem u pravu. Uopšte me to ne zanima. Zanima me da krenemo sa promenom u ovoj državi. Da je god možemo, na kom god nivou možemo i što pre je to moguće. I zato bih hteo da se obratim ljudima koji možda su sa druge strane u ovome nečemu što nas razjedinjuje i što koristi vlast. Ona koristi sve ove možda različita mišljenja, neslaganja opozicije da bi od toga napravila neko potpuno ludilo, svađanje i sve ostalo. Ja bih vam hteo da vam kažem, prepoznajte da je ovo trenutak koji je izuzetno ozbiljan. Od 2016. godine nema opozicije u lokalnim parlamentima. Ljudi, to nije normalno. Milion ljudi je glasalo za opoziciju. Nije normalno da nema ni jedne opštine u kojoj imate opozicionu vlast, da nigde nije opozicija pobedila. To nije prirodno i to moramo da promenimo. Ukoliko to uradimo, krenuće se od motava ovo klupko promena koje želimo toliko. I ja vas molim, izvinite, molim vas, Olja, što koristim sad ovaj trenutak, ali molim ljude da prepoznaju tu ozbiljnost, da se odmah uključe u pozivanje komšija, u organizovanje ljudi i da zaista nešto uradimo. Pa evo, ne gospodin Jovanović prepozna ili ne prepozna ovu ozbiljnost. Ne, gospodin Jovanović je... Ali evo da vas pitam najiskrenije, ili uopšte slušate dok govori gospodin Lazović ili gospodin Aleksić, hoću reći, da li vam je uopšte još otvoreno to polje da pomislite da možda su u pravu? Ne, ja sam slušao i sada, slušao sam i ranije i prosto imam potpuno suprotan stav. Mislim da nisu u pravu, ali to je potpuno legitimno. A zapravo nadasve prepoznajem ozbiljnost. I stvar je mnogo ozbiljnije, mislim da je šteta mnogo veća nego što si misli. Mislim da je ta odluka njihova da u trenutku kad se suštinski zaista ništa nije promenilo, ja ponavljam, mislim da su se stvari pogoršali, mogu to da argumentujem, da se ipak prihvati nešto i to pod parolom borbe. Ja nikad nisam mislio da odustajanje od borbe za bolje uslove može se predstavi borbom. Da saučesništvo u nečemu što će biti krađa u Beogradu može se predstavi borbom. Mislim da je to sve suprotno. Ajde, ako dozvoljavate samo redom, da ne pričam samo ja. Gospodin Aleksić je pomenuo radnu grupu. I Transparentnost, Nemanja Nenadić je direktor te nevladine organizacije, on je čak predsjedavao jednom radnom grupom. Evo što je on napisao u tekstu od pre 3 dana. I tiče se one komisije koje smo mi zajednički tražili, komisija koja bi imala izvršno ovlašćenje, koja bi mogla da vrši nadzor nad, recimo, normativom novom koja će da zabrani donekle, koliko je to moguće, te izborne migracije. Oni su mu rekli da nema vremena, a on kaže ovo, citiram, to znači da i tekako bilo vremena, to kaže zato što je bilo
bili smo svi na tim sednicama Narodne skupštine, smo te zakone izmene i dopune ili samo dopune uradili. Kaže on, to znači da je itekako bilo vremena da se donese zakon i da se planirano telo za reviziju biračkog spiska ustanovi, ali sa zakonskim ovlašćenjima, koja bi mu omogućila da taj posao zaista uradi, a koja radna grupa odbora za pravosuđe koja postoji sada, ni po kom osnovu ne bi mogla da ih. Naravno, dodaje on, ni u jednom, ni u drugom slučaju, revizija ne bi mogla da se izvrši do 17. maja. Ponavljam, ovo ne govori Miloš Jovanović ili bilo ko iz dela opozicije koje ostao na svojim pozicijama koje su mesecima unazad definisane. Ovo govori Nemanja Nenadić i potpuno je u pravu. Ponavljam, ništa se promenilo nije osim na gore. Što tiče ovaca, nisam ja tu mislio, ali zaista ne, ni na gospodina Aleksića, niti na bilo koga. I žao mi ako neko, ali najiskrenije ovo govorim, to tako shvatio čak ni na građane. Ja ponavljam, građani su odrasli ljudi, imaju svoj mozak i zato ja ne pozivam nikoga ni na šta. A šta je ali kako bih vam rekao, smo 17. decembra izašli na izbore, verujući s pravom tada smo imali tu veru, bilo je legitimno da verujemo tako nešto, jer je Beograd opozicioni grad, većinski, da možemo stvari da promenimo. Ne sluteći razmere, koliko će biti masovna zloupotreba prava na prebivalište, toliko masovno da je zahtevala jednu arenu. I sada idemo pod identičnim uslovima. A ja ponavljam, verujem i gori, mogu da obrazložim ako bude bilo vremena zašto su gori. I za budućnost, i to višestruko gori, i čine situaciju mnogo ozbiljnijom nego što je bila. Kako to drugačije? Mislim, ljudi, vi ste doveli do toga dana, Brnabić kaže, pre koliko ima nedelju, 7, 8, 9 dana, kaže, opozicija više nema prava da se buni. Izgubit će TV legitimitet, pride. Nema gospodine Lazoviću 5 do 10 dana. 4 dana su ostala do izborne tišine. Nikad kraća uslovno rečeno, kampanja nije bila. Ja mislim da ni to nije trebalo se prihvatiti i vi znate da ja nisam bio na sastanku ni 11. aprila, ni 17. aprila. Tako da, ima tu nekoliko stvari. Što se tiče ovih poređenja istorijskih, ja mogu da razumijem da se prave poređenja, ali kako bih vam rekao, pad Berlinskog zida je ona istorijska situacija koja zaista ne može se poredi, a boga mi ni 2000. godina. Ja se plašim da će mnogi da se otrezne 2. juna uveče, ali verujte mi, volio bih i da grešim. Prvi ću čestitati i prvi ću priznati svoju grešku. Nikad nisam u problemu sa tim. Plašim se da neće biti tako, ali ajde, imamo još nedelju dana. Nema potrebe da sad mi licitiramo ili da predviđamo. Evo, odustajem od svog pitanja. Slobodno, ne, može. Ne, hoću da vam prosto dam više. Samo da odgovorim na ovo. Dakle, kao prvo, stranka gospodina Jovanovića ne bojkotuje izbore u gradovima Srbije, osim u Beogradu. Mogu i to da objasnim. To je važno da se objasnim, pa prepuštam gospodinu Aleksiću, koji vas je podsjetio malo. Jako je važno da se to kaže, prosto zašto. Drugo, mi smo pod takvim uslovima, katastrofalnim, slažem se, najveće moguće krađe. 17. decembra prošle godine u Beogradu napravili takav rezultat da nemamo vlasti, već izbori ponavljaju. U 6 ili 7 opština pobedili sa apsolutnom većinom svi zajedno. Izbori sada 2. juna, izborni uslovi, ne mogu biti gori nego koji su bili u decembru. Se odmah razumijem. Ne mogu biti gori. Kako? Na kraju krajeva, evo, prvi put je u istoriji misija OEPS-a kompletna posmatra neke lokalne izbore. Dešava se nešto. Usvojen je ovaj zakon, neki su birači vraćeni, radi se o desetinama hiljada, ali šta hoću da vam kažem? Čemu se ovdje sad radi? Ali na to pitanje neću odgovaram ja. Dakle, gospodin Jovanović je 2020. godine, kada je cela opozicija bojkotovala Savez za Srbiju, parlamentarne i sve lokalne izbore, govorio da bojkot nije opcija. Ja ću sad to da citiram, da ga podsjetim ako je zaboravio. Dakle, 4. marta bojkot je neodgovoran kao i glasanje za Belog. Dobro, ali gospodine Aleksiću, malo je sada čudno da vi sad citirate šta je rekao Miloš Jovanović 2020. kad ste vi potpisali 2024. 9. marta sporazum sa Proglasom gde kažete da nećete izlaziti na izbore bez uslova. Ali možda čujemo. Samo da odgovorim. Ko mogu ja između? Dakle, problem. Dakle, ja govorim upravo o tome jer ja se slažem s ovim što je govorio Miloš Jovanović tada. Zašto? Pa ja sam bio tada protiv bojkota. Ali većina bila za bojkot. Ja sam prihvatio to i nikada nisam rekao da je to loše. Nego sam prihvatio to kao vid, legitiman vid političke borbe. Kada tada? Tada 2020. godine. Ne, pitam za ovo, za 9. marta. Što se tiče 9. marta, dakle, ja prvo moram da jednu stvar naglasim. Ovo što je Proglas uradio je jako velika i važna stvar za Srbiju i za društvo. I ti ljudi koji su zaista stavili svoj lični autoritet, svoj kredibilitet, u svrhu podizanja građana iz apatije da treba da izađu, da glasaju kao pojedinci, kao ugledni članovi ovog društva, je zaista nemerljiv doprinos. Ja im se zahvaljujem apsolutno na tome i to je nešto što je jako važno. Samo da završim, izvolite. Što se tiče
dogovora i razgovora sa Proglasom. Proglas je nama pomagao, opoziciji celoj. Proglas se bore protiv vlasti. Imali smo dobre namere i ti razgovori su bili dobra namera. Ali vi morate shvatiti jednu stvar. Da se u Srbiji promenila situacija dramatično u 10 ili 15 dana. Dakle, šta smo shvatili? Shvatili smo to da su neke sile svetske odjednom krenule da podržavaju Aleksandra Vučića. Dao je generalštab. Odjednom? Odjednom. Da, bile, pa čekajte, bila je rezolucija koju je izglasala Evropska unija. Evropska unija nije baš toliko bila jedinstvena u zadnjim danima u smislu podrške Aleksandru Vučiću i primjeni ODIHR-ovih preporuka. Pa sećate se da je Skobar rekao da to može u narednih godinu ili dve da se implementira. Zar se nije to tako dogodilo? Dogodilo se. Dakle, promenile su se ozbiljne okolnosti, ali zaista su se promenile ozbiljne okolnosti. I da smo mi bili u situaciji da sada šta možemo da radimo? Da kažemo, naljutit ćemo se na selo i, ne znam, sebe kazniti zato što je Aleksandar Vučić takav, zato što ima podršku velikih svetskih sila, zato što radi, zato što trguje sa nacionalnim interesima države Srbije, uključujući i teritoriju, i da ljude, ja vas zaista molim, ne dešavaju se izbori samo u Beogradu. Ja ovih dana putujem celom Srbiju, svakog dana obilazim 4 grada. I u Ivanjici, i u Bujanovcu, i u Bačkom Petrovcu, i u Nišu, i u svim gradovima. Znate kako ti ljudi tamo žive? Smo trebali njih da ostavimo. Da njih stavimo potpuno neki šesti plan, da kažemo sve se dešava u Beogradu. Beograd je takođe lokalna samouprava, najvažnija, glavni je grad, apsolutno. Ne, pa evo, ja se nema dileme, ali ne možemo da se ponašamo kao da se ne dešavaju izbori u dve trećine Srbije. Okej, ali samo evo, znači, ono što, ako bih mogla sada da izvučem vest, znači, gospodin Aleksić je rekao da su ovo sada ipak bolji uslovi i da je nemoguće da se 2. juna ponovi krađa u tom obliku kao 17. decembra. Sigurno neće biti gori nego u decembru, tu nema dileme, da budem precizniji. Dakle, niti ja želim da kažem da su izbori dobri, mi imamo problem s uzurpatorima vlasti, institucije. Dobro, jeste li rekli? Mogu da probam, evo, da doprinesem ovaj razgovor. Možda će biti gori, možda će biti bolji. Ja isto ne mislim da će biti nužno gori. Mislim da su napravljeni neki pozitivni koraci, ali ajde samo da se prisjetimo šta je sve bilo potrebno da bi došli ovde gde smo sada. Znači, vršili su pritiske na birače, vršili su kupovinu glasova, vršili su potpunu kontrolu medija. Nije bilo dovoljno. A znate zašto nije bilo dovoljno? Jer ih neće narod. Pa su onda uvezli drugi narod. Pa su menjali birački spisak. Pa ni to nije bilo dovoljno. Pa smo ih naterali da ponove izbor. Znači, ljudi, mi smo tu. Čekajte, samo da zaključak je bitan. Mi smo tu negde. Da ih na nepoštenim izborima pobedimo. Jako malo fali. I mi sada, umjesto da se uložimo sve što možemo da se to desi, dođemo do toga da odustanemo. Za mene, dozvolite mi da ja to zovem odustajanje, a vi, gospodine Ivanoviću, ga zovite kako god hoćete. Ali ja ću ga zvati odustajanje jer ja tako vidim stvari. Dakle, mi dođemo do toga, dakle, u ovim opštinama koje sam vam pomenuo, jedini način da SNS pobedi je da se desi odustajanje, da se desi bojkot. I odjednom imamo bojkot. I to baš samo u Beogradu. Nemamo nigde drugde. I sad, da ne pomisle ljudi da ja mislim da sad neko radi sa Vučićem pa se to dogovore, ne mislim ja to. Samo mislim da je loša odluka. Znači, jedini način da SNS pobedi na Starom gradu, Vračaru, Novom Beogradu, Zvezdari, Paliluli, Voždovcu, dakle, ne znam više još kojim opštinama, i u Beogradu je da odustanemo od toga da se borimo. I zato vam ja kažem da je za mene to tragedija. A samo da vam kažem nešto. Dakle, jeste kolega, izvinite gospodine Jovanoviću, što ja stvarno moram da kažem da ste vi taj osoba koja je rekla uslovi jesu loši, ali bez borbe predali bi Srbiju SNS-u. Bojkot je neodgovoran jer ne može da da rezultat u borbi protiv ovog režima. Opet se pozivate na 2020. Pustite me da se pozovem na 2020. Molim vas, znate zbog čega? Dobro, nekako prosto ne razumem zašto na 2020. kad imamo ovu bližu. Znate zbog čega, Olja? Pa reći ću vam zašto. Zbog toga što je 2020. bio bojkot koji nas je ostavio u nekoj situaciji koja bi mi smo bili za bojkot tada, smatram da smo tada pogrešili. Mislim da smo tada, da nismo bili u bojkotu, mislim da bismo dobili 2 godine više da menjamo Srbiju. Mislim da je ono što opozicija radila u Narodnoj skupštini veliki iskorak u odnosu na ono kad nije bilo opozicije u skupštini. E sad, neko ko ne ceni rad opozicije, neko ko kaže, pusti ti mene opozicije, tek kad mi dođemo na vlast, onda ćemo vidjeti šta su prave promjene, može da kaže, pa dobro, ajde, izađemo potpuno
i iz Skupštine, ajde da izađemo i da bojkotujemo sve, ali ja mislim da se ova vlast mora razvlašćivati, da moramo da dobijemo 10 poslanika, pa 20, pa 80 i tako dalje, dok ne dođemo do toga da smenimo ovu vlast. Hvala. Pa dobro, pokazali ste da sam bio u pravu 2020. godine, hvala vam na tome. Bio sam u pravu tada, to se pokazalo kao tačno, ispravno, mislim da sam u pravu i danas. Zašto pominjem 20. godinu? Jer nemaju ništa drugo da nekako ukače nešto što bi delovalo kao nekakva nedoslednost iz blize ili iz daleka. Dakle, 2020. godine ipak bila drugačija situacija. U svakom pogledu drugačija situacija. U krajnjem slučaju nije bilo ni arene, nije bilo ni Male Krsne, niti je bilo bilo čega od onoga što je nateralo vas, a prvenstveno vas da proputujete pola Evrope i da govorite s pravom, zaista s pravom o krađi neizmjernih razmjera i od potpunoj nelegitimnosti tog rezultata. Pritom, bilo je mnogo nepreciznosti u tome što je rečeno za bojkot 20. godine. Nije baš da je cijela opozicija proevropska bojkotovala. Ako se dobro sećam, a dobro se sećam, Pokret slobodnih građana je izašao tada na izbor. I mislim da nisu pogrešili. Samo da budemo do kraja precizni, gospoda. Što tiče te distinkcije Beograd ostatak Srbije, bit ću potpuno jasan i otvor. Nemam šta da krijem. I uvek sam sve jasno govorio u politici. Postoji jedna načelna razlika. Ne ove političke, kontekstualne, da je Beograd prestonica, da u Beogradu možete živite politički, medijski, da niste u gradskoj skupštini. To su kontekstualne razlike, nisu načelne. Dakle, ne bih uzimao obzir. Načelna je razlika da se u Beogradu izbori ponavljaju. Načelna je razlika da u Beogradu bila arena. Načelna razlika je Mala Krsna. Dakle, načelna razlika je da je pred Ustavnim sudom postupak za poništenje ili ti poništaj izbora u Beogradu. Sve su to načelne razlike. E sad, još nešto. Kad je takva situacija takva, ja prosto nisam imao pravo, osim preporuke koje sam dao svojim odborima, gradskim i opštinskim, nisam imao pravo da im zabranim izlazak na izbor. Jer neki vam kažu, ovde se ne ponavljaju, ovde će biti manje ili ovde neće biti migracije birača. Ja ne mogu da im tvrdim, ja verujem da će biti. Ako me pitate da li verujem, da, verujem. I verujem da će biti teško i u Nišu i u Novom Sadu. Ali nemate pravo, jer je načelno, principijelno, dakle, drugačija situacija da to radite. Ovde se ponavlja, imate postupak pred Ustavnim sudom, tamo se ne ponavljaju, to su izbori koji dolaze redovno. Da li me mnogo raduje što su neki odbori izašli? Pa ne, ali oni imaju odgovornost. Ja ne idem nigde po Srbiji. Neki nisu izašli, imamo 10-15 odbora koji su odlučili da ne idu na lokalne izbore. Oni će odgovarati pred svojim građanima. Novom Sadu, Nišu, Valjevo. Ja im želim sve najbolje, iskreno, i voleo bih da nešto promene. Ali prosto, potpuno je stav jasan. Što se tiče izjava. Znači, vi citirate moj iz 20. godine, mislim da sam bio potpuno jasan s tim u vezi. Ja vam izjava mnogo ranije, iz ove godine. Dakle, 10. aprila. Kad gospodin Aleksić kaže, naša lista Koalicija Srbije protiv nasilja i Koalicija NADA, što je tačno, zajedno su iznele, a vi imate i slične izjave, tri minimalna zahteva koja očekujemo da budu ispunjena kako bismo mogli da razgovaramo o izborima. Ne čak ni da izađemo, nekako bi smo mogli da razgovarimo o izborima. Ti uslovi nisu ispunjeni, ljudi. Ti minimalni uslovi nisu ispunjeni. Čak i jedan ispunjen, bolje da nije bio. Zakazivanje za 2. jun, ali prekasno od onog roka koji smo im dali, tako da ste sad učinili da mi za neke naredne lokalne izbore imamo minimalni rok za kampanju od 30 dana. Ne više 45, nego 30. Što je ubitačno za budućnost i za opoziciju na lokalu. Čak i u tom smislu pogoršana situacija za budućnost. Od komisije koja je bila jedna prva tačka, bila komisija, nema ničega. To Nemanja Nedić kaže. Izvinite, Olja, ali da kažem, ajde samo da mi neko objasni. Samo da mi neko objasni. Izvinite se, vas ste dvojica na istom stanovištu. Dozvolite. Samo da probamo da dobijemo neki odgovor od onoga što je budućnost. Dakle, evo, samo nam objasnite. Evo, rekli ste, ne valjaju izbori. Ne valjaju izbori, u redu. Dajte nam objasnite šta se dobija bojkotom. Šta dobijemo mi bojkotom? Sad ću vam reći. Prvo, bojkotom se dobija šta god da se dobija više nego učešćem u farsi. Šta god da se dobije, dobije se više nego učešćem u farsi. Da znate da je tako, a znate da je tako, to je zato što ste vi čak sada, neki od vas, pretili bojkotom za slučaj da se liste koje su proglašene pa odbijene s razlogom ne vrate. Bili smo jedinstveni i mnogo smo toga postigli. Da se vratim sad na ovo, dobija se što ćete smanjiti legitimitet. Ponavljam, u Beogradu nema promil šanse da dobije opozicija. Beograd kao grad ste žrtvovali zarad eventualne Pirove pobede na nekoj opštini, pitanje da će se i to desiti. To je suština, ali ima nešto gore. Da kažem još nešto. Sve i da se ništa ne dobije,
Rekao sam, opet će biti mnogo više nego učešće u izborima. Neko u nekom trenutku mora da kaže, ljudi, ludilo je otišlo predaleko. Mi smo se navikli na nacionalne frekvencije s kojih nas pljuju svakodnevne i gde nam je zabranjen pristup. Navikli smo se na bugarske vozove, navikli smo se, malo pre ste pominjali, jutarnje programe nekih televizija pre nego smo krenuli emisiju uživo i direktno. Na sve smo se to navikli, na pritiske, na birače u javnim preduzećima. Sad treba da se naviknemo i na migracije birača. Čak ovo zakonsko rešenje, dopuna zakona o jedinstvenom biračkom spisku, ništa tu ne sprečava ni za budućnost. Ljudi, neko mora, neka zdrava klica negde da opstane, kaže ovo nisu normalni uslovi. Ovako, na ovaj način, jedno društvo proklizava u diktaturu. Vi hoćete po pravilima po kojima ne možete dobijete Vučića, da ga dobijete. Ne. Jedina pravila koja su mogla, to je ono što smo krenuli i za kraj. I za kraj nešto. Da poštene izbore, neće nam dati, ali ono što smo krenuli, to smo uspevali da radimo i nastavili. Ja postavljam vrlo otvoreno to pitanje. Samo za kraj. Znate kom je jedino odgovarao izlazak na ove izbore? Vučiću. I gospodinu Hilu. I vi kad kažete, pa evo sada, kako ste rekli, došao do nove momenta, da nije pretvarao novo momenta, da Zapad podržava Vučića. Vučić je podržao davno zbog predaje Kosova i svih drugih stvari, užasnih stvari koje radi. Ali Hil je rekao da treba izaći na ove izbore. Znači, vi ste poslušali Hila i na neki način ste poslušali Vučića. Uostalom, vraćam se na vašu listu u Novom Beogradu. Ljudi, zakonski je nemoguće da ta lista bude proglašena. Ja se nisam mešao, nije mi palo na pamet, pošto smo videli o čemu se radi, da mi dajemo neku pritužbu, nas ne biste napali da mi sad radimo protiv opozicije. Nismo reagovali čak ni na Vračaru, gde je lista Save Manojlovića bila odbijena s pravom, pa proglašena protiv zakonita, gde su nedostajalo 200-300 potpisa. Pa je neko iz Crte, advokat Crte podneo. Ja sam mogao, nije mi palo na pamet to da radim, da ne bi posle neko rekao, evo, novi DSS hoće da smanji šanse za uspeh bilo kome u opoziciji. Nećemo da smanjimo šanse za uspeh nigde. Te šanse ne postoje. Samo ste svima otežali šanse za borbu za bolje uslove, a ta će se borba nastaviti. Dobro. Manja izlaznost znači veća nelegitimnost vlasti, znači mogućnost da se bunite i dalje i da se borite na sve moguće načine. Ovo je bilo zapravo moje sledeće pitanje. Ovo što govori gospodin Jovanović, da zapravo manja izlaznost... Izvinja se, ali nekako odluče. Ja nisam pozvao nikog ni na šta. Ali da zapravo manja izlaznost će dovesti do nekog imaginarijuma u kome će... Da bude jasnije da je vlast nelegitimna. Pa naravno da ne. I da veća izlaznost vas dovodi u poziciju da nećete imati pravo da 7 ili 14 dana kažete pokradili smo. To je zapravo potpuna zamena teza. Ko će utvrditi taj legitimitet? Koja je ta klica koja će konstatovati to čemu govori gospodin Jovanović? Ko će to reći u Srbiji ne postoji legitimna vlast? Ko će ta Amerika? Ko će Kina, Rusija? Ko će Evropa? Hoćete vi reći? Ko će to reći? Pa to vam neće reći oni građani koji se bore u svojim mestima za preživljavanje pod ovim uzurpatorskim režimom. Samo završim. Ja vas nisam prekidao, molim vas. Dakle, ovo je idealan scenarij za vlast. Idealan. Da se opozicija se između sebe optužuje ko će biti kriv, zašta. I meni je vrlo čudno kada sada gospodin Jovanović kaže bit će krivi ako, ne znam, se desi u Beogradu ili avionu. A umjesto da smo svi zajedno izašli da se borimo, što ja mislim da je bilo mnogo bolje, poštujem njegov stav, ali smatram da je pogrešan, duboko pogrešan. I sada, kada kažete, to je vrlo nekorektno, da slušamo bilo kog ambasadora u zemlji, barem govorim u moje ime, pa neka je to i ambasador Hil. Ja slušam samo građane Srbije. I njima sam spreman da služim. Razgovarat ću sa svakim ambasadorom, jer to je moj posao. Razgovaram i sa Anom Brnabić, koja me psovala u parlamentu. Zato što mi je to posao. I ja ne mogu da biram šta je meni dobro ili loše. Ali je moje da slušam građane Srbije. Ja putujem ne samo u kampanji. Svakog dana putujem. Narodni pokret Srbije izlazi sad u preko 70 opština širom Srbije. U decembru smo 43 postali parlamentari. Ja znam kako ti ljudi žive i gde se ti ljudi nalaze. Sa njima smo i ja i kolega Lazović na ulicama posle majskih tragedija bili 6 meseci, borili se i po suncu i po kiši. Na sve moguće načine. Borili smo se u parlamentu. Tada i također smo se borili za te građane. Gospodin Jovanović nije htio da glasa za smenu Gašića. Jedva je prihvatio posle zahteva POKS-a da se zakaže uopšte ta sednica. Za Vulina je također imao reči hvale što je šef bije. O Milanu Radojičiću, zbog koga su neki ljudi izginuli, jeli, u Banjskoj je rekao da je on žrtva sistema. Čekajte, ljudi. Koga sad tu sluša? Mi koji smo tu sa građanima, ja ću biti tu dok građani to odluče. Niko drugi ne može. Ja ne moram se baviti politikom uopšte. Ali smatram da svaki čovek u Srbiji koji se bavi politikom pre svega ima odgovornost i mora da ima prema građanima. I da se
isključivo vodi interesima svakog čoveka u Srbiji, bilo da on živi u Beogradu, bilo da živi u Bačkom Petrovcu ili u Negotinu. I sad, vi kad ovo govorite, kad govorite da je izlaznost taj presudni moment i kad govorite Absolutno. O tome da Absolutno. Su građani ti koji će, ukoliko ostanu kod kuće, zapravo doprinjeti tome da Vučić ostane na vlasti, vi ste prebacili lopticu ne. Građanima ne. I niste ne. Rekli ja sam odgovorna što vi građani ne. Niste ovo razumeli ili ovo što govorite da niste sreli kao vi kažete da nije ni gospodin Lazović, da vi ne srećete te građane koji uopšte razgovaraju o bojkotu. Vrlo retko. Da se to dešava samo ovako u televiziji. Samo u Beogradu, zato što je u Beogradu najsnažnija kampanja. Okay. Dalje, pa ne može da pričamo o bojkotu u Sremskoj Mitrovici da izlazimo zajedno ili u Novom Sadu ili bilo gde. Dakle, ljudi ne govore o bojkotu. Govore se samo u Beogradu, jer je to nametnuta tema u Beogradu. I to nije korektno, pre svega prema građanima Beograda. Pa nametnula je situacija, mediji, opozicija koja ne učestvuje na izborima u Beogradu i to se tako događa. I sad, dozvolite, dakle, ali čekajte, ja znam da sam dosadna užasno, ali me stvarno postoje neki građani koji su mislili da se 9. marta zaista nešto desilo, da ste vi stvarno nešto potpisali i da ste zaista rekli svi zajedno smo se dogovorili da vas više nećemo nagovarati da izlazimo na izbore bez uslova. Vi sad svi govorite kao da se to nije desilo. Prvo, i kao da su sad ne svi. To... Čekajte. Mislim, ne, ne, I tada mi smo svesni bili da ne možemo da dobijemo idealne uslovi, slobodne izbore. I tada, i na tom sastanku smo... Moram, moram, moram da kažem. Mogu da završim, nisam završio ako izlaznost. Znam, ali dakle, mogu posebno. Apsolutno je najvažnija stvar u ovakvim situacijama izlaznost. I ja ne prebacujem naprotiv na građana nikakvu odgovornost, nego kažem da je vlast i ovog puta uspela na neki način da razjedini opoziciju i da se umjesto stvara blok i ukrupnjuje to, da građani budu potpuno jasni, da ne dolaze u nikakve dileme, nego da izađu na tom talasu pobede, motivacije i svega onoga što je radio i Proglas i svi mi. Mi smo došli u situaciju da se raspravljamo među sebe, a građani onda da kažu pa šta ćemo, da upadimo pati i da izađemo. Ne, vi ste došli u situaciju da vidimo ko će da izbaci jači argument. Ali samo mi reći što je nešto, Olja. Ipak su dvojica na istom stanovištu. Jesu, ali ta dvojica u istom stanovištu. Mnogo mi je stalo. Pa jeste, ali mnogo mi je stalo zbog toga što se svaki dan provodim sa ljudima na ulici. Kucam im na vrata, kažem im dobar dan, ja mislim da je ovo jako važno. Stalo mi je da to kažem. Razumim da ste u kampanji, ali razumite, 2 na 1, ali ajde. Kojih 2 na 1? Na istom stanovištu. Ne, nismo, ali smo na istom stanovištu, ste vi, a ja sam da su... Danas govorimo isto. Ne bih volao da mi se veže. Jedina stvar oko koja se ne slažemo jeste ta da ne treba odustajati. Dakle, molim vas, šta hoću da kažem? Pogledajte sa kojom preciznošću vi kada govorite o ovome, kad recimo govorite, kažete ne bi da budem dosadna i tako da. Pogledajte sa koliko strana ste ovaj problem izlaska na zaista nepoštene izbore opisali. Pa ste ušli u to kako svaku sitnicu koja može da bude odlučujuća za nekoga da izađe, da nekoga da ostane kući. S pravom. Nisam ulazio u sitnicu. S pravom. Kukavno sam sadržala najnačajnije stvari, poštujte reći. Ne, pa dobro, Olja, govorimo o celoj... bilo sitnica. Ne, govorimo o... Poštujte reč. Dobro, izvinjam se. Ako sam rečio neko nešto pogrešno. Ne, samo hoću da... Hoću nešto drugo da kažem. Znamo i stav. Dakle, ovako, mnogi ljudi sad izlaze u to i s pravom o tome govori. Ali ajde da malo razmislimo o toj ideji bojkota. Ajde da posvetimo pažnju malo toj ideji. Ajde da je sagledamo u celini nje. Ajde da promislimo šta je... Ja sam postavio to pitanje svim sastancima na kojima smo zajedno učestvovali. I znate koje sam odgovore dobio? Pa dobro, mi izazovemo, to će da bude... Nekad nisam dobio odgovor šta mi dobijamo bojkot. I mi smo ozbiljno razmatrali ideju da se izbori bojkot. Ali nismo mogli da vidimo kako bojkot izbora na konačnici daje više nego što će dati to da se borimo na svakoj opštini, u svakom gradu. I nemojte podcenjivati ni opštine, ni gradove, neke druge, ne vi, nego mislio sam na kolegu. Dakle, poenta je sledeća. Ajde da malo razgovaramo o tome. Na koji, gde je uspeh u tome? Vi ćete bojkotovati izbore, izaći ćete iz lokalnih parlamenta, pa onda odmah imate ideju da se napuste institucije u potpunosti, jer ni taj parlament realno ne radi kako bi trebao. Ali ajde da pogledamo i sledeće. Evo da uzmemo da poredimo sa medijima. Recimo, ovi mediji, ovo malo medija što ima što rade dobro. Jel oni možda rade u nekoj okej i fair situaciji? Ne. Proganjaju ih gde god stignu. Nazivaju izdajnicima. Nazivaju ih stranim plaćenicima. Pa ne odustaju. Hoćemo da pogasimo onda ove medije što imamo zato što je ne fair situacija? Pa nećemo. Nego ćemo se borimo da dođemo do što više ljudi. Dobre. E isto u takvoj situaciji mi koji se borimo da dođemo do što više ljudi, da razvlastimo ovu vlast.
izvinite na moje emotivne reakcije, ali dolazim zaista sa ulice i iz kampanje. Da, u pravu ste, u kampanji sam i da, razgovaram s ljudima i ljudi su željni neke promjene. I hajmo puno se slažem, željni su promjene, na ovaj način ne može da dođe, stvar će se samo pogoršiti. Ali bilo je mnogo i karikatura i, boga mi, ne mali broj manipulacija ovim govorima. Ponavljam, razumem da su kolege u kampanji, pa na taj račun ću da stavim sve to. Ali ajde samo par minimalnih stvari. Nismo dobili odgovore. Dakle, da, nikad neće biti idealni uslovi. Nismo mi ni tražili zajedno idealne uslove. Mi smo tražili minimalne uslove. Citirao sam vašu izjavu, gospodine Aleksiću, ima vaših tri minimalna uslova, nisu ispunjena. Zašto ste odlučili da ipak idete na te izbore? Pomenuli ste proglas u prethodnom obraćanju gospodine Aleksiću. To je baš bila onako krupna manipulacija. Proglas je prvo, to je pretposlednje što su rekli, jasno rekao da nema promjene uslova i da nemaju moralno pravo da pozivaju ljude, Beograđane na prvom mjestu, da izađu na izbore. Ponavljam, proglas je rekao nema promjene uslova, nema uslova za izbore i nemamo moralno pravo da ih pozivamo da izađu. Inače, proglas koji je nastao sa idejom da poziva ljude da učestvuju, rekao je da nema, da, ali samo nije dodao da su rekli da nemaju pravo sada. Ne, govori o trenutku 2023. u oči izbora 17. decembra, kada proglas jeste pozivao. Tako je, ali taj proglas koji je tada to radio, sada to ne radi. I to valjda nešto govori. Zamena teza da je odustanje od borbe za uslove, borba. Jer mi uslove nismo dobili. Nismo dobili uslove. Tri minimalne uslova nismo dobili. I to je suštinska zamjena teza. Što se ambasada tiče, nemojte da tumačite moje reči. Dakle, neka bude da se poklopio vaš stav sa stavom Zapada, Evrope i ambasadora Hila. Vi ste za izlazak na izbore, oni su za izlazak na izbore. I za kraj bojkot. Ja nikad reč bojkot nisam upotrebio. Da bih bojkotovao nešto, izbore, neki izbori moraju da se dese. Ovo u Beogradu više nisu izbori. Ja ponavljam, i sad to odgovori na vaše pitanje. Ko je taj trenutak? Šta sve treba da se desi? Neko kaže, ljudi, dosta više. Na ovo ne pristajem, kao što smo to potpisali 9. marta, gde kažu, upozoravamo da ponovljeni izbori za grad Beograd zakazani u kratkom vremenskom roku i u odsustvu promjene izbornih uslova neće biti ni slobodni, ni pošteni i da na njih nećemo pristati, a u vezi s tim ćemo biti jedinstveni i odlučni. Mi smo ostali jedinstveni, neko nije. I to je zamena teza. Da li je Vučić razbio poziciju, meni Vučić ništa nije uradio. Da li je koalicija Srbija protiv nasilja se podelila? Jeste. Ko je za to odgovorno? Uopšte neću da ulazim u to, samo konstatujem činjenično stanje da se podelila. Ali konstatujem još nešto. Neko je ostao na onome što je rekao i reči koje je dao. Neko je otišao na drugu stranu, naravno pravdeći da se ipak nešto minimalno promenilo. Možemo da uđemo u tu debatu i o toj dopuni zakona o jedinstvenom biračkom spisku i u izmjeni i dopuni zakona u lokalnim izborima. Šta se dobija bojkotom i na koji način? Vrlo sam jasno rekao. Ja kažem... Pa to igra reči koju koristite sa to kao nije bojkot, nego je... Ne, mnogo veću štetu nakon ovoga, a rezultati će pokazati za 7 dana kakva će to biti šteta. Ono što je, neću reći nesretna, ali Ana Brnabić rekla da neki od vas neće imati pravo da se bune, nažalost, zaista tačno, ali nije ni to poenta. Ne možete... Pa da, ali nije Ana Brnabić podnela i nije ona bila predlagač, nego Zoran Lutovac koji izlazi sa vama te izmjene i dopune zakona, odnosno dopune zakona nisam brečno. To je ozbiljna stvar. Ljudi, ko će ostati reći ne, na ovo ne pristajemo i nastaviti zaista borbu za uslove? Zaista nastaviti borbu za uslove. Jer ovdje, na kraju ćemo... Uključili u to, gospodine Jovanović. Na kraju ćemo, pa zato što ja nisam... Pa nije baš da ste vi učestvovali u tome sve ovo vreme, pa da možete sada kažete. Ne, čekajte. Pa znači, vi niti ste učestvovali... A kad ste vi počeli? Pa je, Boga mi, ja, 2018. Nakon izbora. 2018. Nakon izbora smo počeli 2018. Ne, 2018. godine. Svaka vam čast. Pa nemojte, molim vas. Mnogo toga. Tad se promenilo. Promenilo se, ali... Počev od tog Beograda nesretnog 17. decembra. Tada nisu isto bili idealni uslovi. Sada ne postoje da se to može nazvati izborima. Beograd se ne može nazvati izborima. A je Novi Sad može da se nazove? Ne, sve može sem Beograda. Ja sam potpuno jasno rekao. Ja verujem da će tamo biti... Vi ste rekli da ste vi dali preporuku da ne izlaze. Gospođo Bečković, moramo da budemo precizni. Ja sam sticajem okolnosti i pravnik. Dakle, ja sam rekao da postoji načelna razlika koja čini da ono što ja verujem ne mogu da zbog svoje vere naterem ljudi ili obavežem ih da ne izađu. Beograd su ponovljeni izbori. Krađa je konstatovana, najavljena krađa je također verifikovana kroz slučaj Male Krsne. Ništa od toga nemamo jer se nije desilo u Novom Sadu. Da će se desiti? Ja verujem da hoće.
Ja verujem da hoće, ali to je moja vera. Možda grešim. Ovde nema šta da grešim ili da ne grešim. Ovde znamo da se desilo. I znamo da će se desiti ponovo. Tu je ogromna načelna razlika. Ok, znači u Novom Sadu su izbori. Rekao sam, u Novom Sadu ne znamo da li će biti krađe. Ne znamo. Možemo da pretpostavimo. Kako ja ne znamo da li će biti krađe, gospodin Jovanović? Pa dajte, molim. Ne znamo. A čekajte, vi ste, gospodin Lazoviću, kažete, pa znamo, svuda će biti krađe. Pa mi znamo kakvi su izbori ovi, ali se nećemo odustati, se borimo, svuda ćemo im se suprotstaviti, gospođo. E, ali ako je argument ovo... Ovom logikom ćemo završiti svi. Ne kažete, nemojte tamo da skačete, ali samo pričam načelno. Nije bitno ni vaše ime i prezime, ni moje, niti gospodina Aleksića. Ovom logikom završavate kao Milica Đurđević-Stamenkovski. Kad je jači, pridružimo se na kraju. Ne kaže će to vi uraditi ponovno. Slušajte, rekao sam u napred da se to ne odnosi na vas. Nemojte da budete nepošteni i karikaturalni. Vrlo sam jasno rekao da pričamo o logici. Ako stalno prihvatamo pravila igre koja to nisu, to je krajnji ishod. Ne mora bude formalan. Krajnji ishod učestvujemo u farsi. Ljudi, kada učestvujete u farsi, nemate pravo više na pobunu. Samo o tome pričam. I zato je situacija mnogo ozbiljnija. I ono malo demokratije i demokratske procedura što je preostalo u ovoj zemlji, ćemo uništiti učestvovanjem, a ne borbom. Borba je bila ono što smo radili dok niste odlučili da učestvujete u borbu. Borba je sve ovo što se dešava na ulicama ovog grada i svih drugih gradova sada, gde ljudi nestaju, ne spavaju, izlaze i bore se za svaki glas. To je borba. A sedenje u fotelji i čekanje da se dese izbori, da vam Vučić da uslove koje i vi sami kažete da se neće desiti, za mene nije ništa drugo nego odustajanje. Za mene je to čekanje da neko drugi se izbori. Pa ko je rekao da se neće nastaviti borba oko svega toga? Znači, ja mislim... Najgori mogući način. Ako ga je nečega bio strah, to je da opozicija ne izađe u Beogradu na izbore. I to je bio jedini delotvoran put i način borbe. Jedini delotvoran način borbe. Znači, mi se slažemo u mnogo opisu situacije. I ono gde se ne slažemo jeste šta se dobija bojkotom, a ne šta se dobija izlaskom na izbore. Ako izađete na izbore, vi možete i da pobedite i da izgubite. Možete i jedno i drugo. U Beogradu. U bojkotom ne možete ni jedno ni drugo. Pritom, ovo nije bojkot. Zato što da bi bio bojkot, treba da bude zaista da se ne izlazi na izbore gde svuda. Vi ste odlučili da izađete tamo gde vam odgovara, gde vam ne odgovara da ne izađete i da napravite jednu potpunu konfuziju kod ljudi. Ali evo, gospodine Aleksiću, završite ovaj krug. Mnogo puta smo rekli da je borba i na međunarodnom planu i kroz institucije i na ulici. I ta borba o kojoj govori gospodin Jovanović, ulična, čini mi se da smo nas dvojica zajedno sa građanima to pokazali preko 6 meseci. Na koliko ste vi, gospodine Jovanoviću, protesta tačno bili Srbije protiv nasilja? Ni na jednom. Koristili ste izjave za nas iste kao što je koristio režim za nas koji smo zajedno sa građanima bili na ulici da se borimo. Miloš, samo malo. Čutao sam kao za Oliver. Ja čutim sve vreme, nisam sprekinuo. To je gospodin Aleksić da ste vi pričali kao za Oliver. Kad je bio taj protest Srbije protiv nasilja, čutao sam kao za Oliver. Imaćete vreme. Dalje. Dakle, nije vas tu bilo. Naravno, na skupštinskoj sjednici vezano za to takođe. Ja nemam problem s time. Građani će ceniti sve nas. Oni su sudije. I svi snosimo odgovornost za ovo. Podjednako. Neko će možda malo veću, neko možda malo manju, ali prosto ne mogu se ni izbori posmatrati kao, ne znam, fudbalske utakmice, sad tamo igraju neki klubovi, pa ja navijem za ovog, ja za onog, pa ako ovo izgubi, igraće se ponovo. Ne. Ovo je život. Izbori su život. Ovo nije borba opozicijnih stranaka koji izlaze na izbor. Ovo je borba svih nas koji želimo drugačiju Srbiju, koji želimo drugačiju zemlju, koji želimo institucije, koji želimo vladavinu prava, koji želimo demokratiju, koji želimo normalno i slobodno pravosuđe. Samo da završim, evo i završam jednu rečenicu, ovo je jako važno. Zarad istine, pa jedna od ključnih stvari koji su ljudi iz Proglasa zagovarali još od marta meseca kad smo znali da će biti izbori i ujedinjenje naše dve liste. Srbije protiv nasilja i Nade. To smo govorili i ja, i gospodin Đilas, i svi ostali ljudi. Gospodin Jovanović nije htio prihvatiti to. Dakle, njihova glavna stvar je bila, ajmo ljudi na izbore, uslovi su takvi kakvi su, pokazali smo da možemo, ali ajmo u jednom bloku, da i Proglas da dodatnu težinu. I to je bio njihov zapravo ključni. Dobro, sad ovdje brkamo neke datume i nešto. Da, pa dobro, ali pošto nemamo nikog iz Proglasa da nam sad kaže... Čekajte, gospodine Bećković, imamo dokument koji smo potpisali, to je njihov dokument.
Znam, to smo podsjetili nekoliko puta. Ne, ne, ali hoću vam kažem, ne možete kažem da smo bili. Gospodin Aleksić želi da se prisjeće neki drugi moment. Ne, ne, ali gospodin Aleksić, uz dužno poštovanje. Znači. Izvinite što gospodin Aleksić ima neke želje. Ne, ne, sad ste, ne, ne, ja sam vam prenosim, evo, tu su svi da evo, podsjećemo. Ma Olja, dajte smo jednu kogu, uradimo da napravimo neki iskorak iz ovoga. Ovo sad neću se proglasa. Gospodin Bečković, zaista uz dužno poštovanje. Još jednom ste izrekli jednu neistinu, a gospodin Lazović je pošten, ne sumnjamo to, pa će potvrditi. Nisam samo ja smatrao da dve liste nisu ujedinjenje u jednu listu najbolja stvar. Što se inače javno govorio, treba da idemo odvojeno. I gospodin Lazović je to isto smatrao. I neki drugi u vašoj koaliciji smatraju da idemo bolje na dve odvojene liste nego zajedno. Znači, nije da sam samo ja tu bio, a pritom to što sam govorio potpuno javno. I još jedna ozbiljna neistina. A sad ću vam reći zašto nisam bio na tim protestima, sada mogu da kažem. A čutao sam svih tih nekoliko mjeseci kao zaliven kad ste krenuli nakon tragedija u Ribnikaru i u Mladenovcu. Mislio sam da je nedolično, da jeste neka vrsta zloupotrebe tragedije, a sam čutao kao zaliven i reč nisam nigde rekao, kamoli da sam ponavljao ono što režim govori bilo gde, nego sam se sklonio i ponudio vam posle dve nedelje model kako da se to radi. Ali ovo sad stvarno ne vidim nikakav, ništa zaradi šta može odavde da izađe, ono što pa znam, ali, bi znate, moglo biti važno argumente je, hajmo da vidimo, ako smo rekli da sad zaista u roku dva minuta završimo ovaj krug, ako je izlaznost tako ključna reč, i ako su sada gledaoci se suoči sa ovom različitom argumentacijom i ako je ova argumentacija protiv, ova 1 na 2, ako je ta argumentacija da veća izlaznost zapravo povećava legitimitet nekog Šapića ili neke krađe buduće, šta je vaš argument da kažete ne, to nije tačno? Ne, vas koje pozivam da izađete na izbore, nećete vi učestvovati u legitimitetu Šapića, nego učestvujete u borbi. To, eto, prosto to. Veća izlaznost samo povećava šanse za pobedu. To vas pitam. Veća izlaznost povećava šanse za pobedu. Na početku emisije sam objasnio da je to jedini način da se izborimo protiv uzurpatora koji su uzurpirali celu državu Srbiju. I građani toga treba da budu svesni. Svaki opozicioni birač koji ostane kod kuće, on indirektno poklanja glas režimu. Taj glas odlazi njima. I ja ih molim, ne zbog mene, zbog njih, zbog nas koji želimo promjene. Oni koji ih podržavaju, u redu, neka ih podrže. Ali ljudi koji su opoziciono nastrojeni, ljudi koji su zaista dokazani borci, ljudi koji su zbog ovakve apatije, ovakvih naših prepirke opoziciji, koga zanima ova naša prepirka sad od građana? Pa građani danas razmišljaju kako će sutradan da prežive. Pa 800.000 ljudi je danas na ivici siromaštva u državi Srbiji. Znate, ja gledam priče ovde, građanima se prosipaju priče o letećim automobilima, o ne znam, veštačkoj inteligenciji, a mi danas u Srbiji, veliki broj zapravo građana Srbije, jedva sastavlja kraj s krajem. Ne mogu da se ugase deponije u Užicu, ne može da se poseče rastinje pored puta, da se divlje deponije raskrče. Vozio sam se danas skelom iz Bačke do Srema, jer nema mosta, a priča se o nečemu. To su životne teme, to je ono što zanima građane Srbije. Meni je žao, iskreno da vam budem, i ne smatram da nemam odgovornost. Možda nisam bio dovoljno ni uporan, možda nisam bio ni dovoljno argumentovan, da sa kolegama dođemo do zajedničkog dogovora šta će biti naša zajednička odluka. I sad, eto, bavimo se tim nekim praznim pričama, ali izbori se dešavaju, oni će biti. I više se ne može osporiti njihov legitimitet izlaznošću. To je ključna stvar. Dakle, oni se izlaznošću ne mogu osporiti. Dešavaju se i u Novom Sadu, i u Nišu, i u Beogradu. Dakle, sad je samo važno da bude što veća izlaznost da bi mogli da ugrozimo ovaj režim i pod ovakvim neravnopravnim uslovima. I to je isto. I da bude isto jasno. Dakle, mi se i sa kolegom Jovanovićem i sa drugim ljudima koji su činili koaliciju Srbija protiv nasilja slažemo oko opisa stanja. Slažemo se oko toga da se treba boriti sa o izbornim uslovima. Slažemo se da ih treba promeniti. Ono gde se ne slažemo, a i zašto sam ja vas pitao što se ne bavimo bojkotom, jeste ta odluka. Taj deo se ne slažemo. Ne slažemo da se time dobija neki rezultat. Legitimitet ovih izbora je ugroženo davno. Mi smo njega prokazali već pred celim svetom. Da bude jasno, na moju ličnu i na našu zajedničku ulogu u tome sam izuzetno ponosan. Mislim da smo uradili veliki posao, da smo promenili odnos koji Evropa i međunarodni prosto ljudi, to
cijela jedna međunarodna scena ima prema ovoj nakaradnoj i autoritarnoj vlasti i da smo u tome odigrali veliku i značajnu ulogu. Mislim da će to biti važno i tek u periodu koji dolazi. Okay. Ali, nama je potrebna pobjeda, mi moramo da uložimo sve što možemo u to i slaže se sa kolegom Aleksićem da je svaki glas koji ostane kod kuće problem jer ono smanjuje šanse za pobjedu. A gospodin Jovanović, imam da kažem nešto potpuno drugo od onoga što se očekuje. Ja imam želju da vas pozovem, da razumete ovdje šta se dešava i da pozovete vaše članove, vaše simpatizere, da uprkos svemu što se dešavalo od sada, što se dešavalo u prethodnim periodu, ih pozovete da damo gdje možemo da pobedimo, da daju svoj doprinos. Ti ljudi imaju možda drugačije političko mišljenje od mene lično ili moje organizacije, ali učešćem u ovome mogu da doprinesu promjenama koje su neophodne. Posebno u gradovima, u opštinama, a tek tamo gdje izlazimo zajedno na listama. Zbog toga što tamo izlazimo zajedno na listama, pozivam vas da pozovete ljude da daju svoj doprinos gdje god može da se pobedi, da se pobedi i da se krene sa promjenama. I evo ste, patizu. Vjerojatno ste se ne slažete sa mnom i s delom opozicije koji nije htio da učestvuje u ovoj, ja je nazivam farsom, vi naravno imate pravo da je nazivate drugačijem i mislim da u Beogradu to svakako nisu izbori, a se zapravo ne slažete ni sa sobom, ni jedan ni drugi. Dakle, ja dalje nisam dobio odgovor na to pitanje i ne moram da ga dobijem. Građani su možda zaslužili, ali nema veze, već i kasno. Zašto i pored neispunjavanja ta tri minimalna uslova ste ipak promijenili odluku i odlučili da idete na te izbore? Bože moj, što se tiče... Što sebe to ne zapitate, idete u 50 opština, idete na izbore. Zato što smo pričali o Beogradu sve vrijeme, vrlo dobro znate, nemajte tu zamjenu. Pričali samo o Beogradu, pričali smo svi izbore. Što se tiče Beograda i vaše pitanje o izlaznosti i neizlaznosti. Evo ja neću, ponovno sam rekao, mislim da tu prosto, ali znate, ljudi smo ozbiljni, nismo dečurili, a nikakva šansa za pobjedu opozicije nema u ovakvim uslovima. Prosto nema. Nije Aleksandar Vučić, možemo politički da se ne slažemo, mislim da će veliko zlo da donese Srbiji, pogotovo po ovom nacionalnom pitanju. Ako se kaže da ima šanse da se uzme makar jedna opština, tri opštine, četiri opštine. Ma ima šanse i Beograd da se uzme i Novi Sad. Beograd nema šansa. Onda imate ovo mnogo načelnije, mnogo ozbiljnije situacija, mnogo ozbiljnije od svega ovoga što smo čuli sa ove strane. Ovo je stavljanje pečata na jednu praksu koja je nedopustiva. Ovo je ubijanje, ponavljam, ono malog što je ostalo, što je prošlo demokratske procedure u ovoj zemlji. Na ovo nismo smeli da pristanemo. I potpuno iskreno, ovo nije prvi put da kažem javno. Da ceo Srbija protiv nasilja kao koalicija, cela koalicija izašla na ove izbore, ja ne bih. Jer ne bih, iskreno, bilo bi me sramota da pričam u programu posle svega ovoga, ne bih mogao da iznesem tu kampanju. Mislim da je duboko pogrešno učestvovati u Beogradu nakon svega čemu smo prisustvovali u Beogradu. Ništa više i ništa manje. Ovdje pravimo pauzu i idemo na predloge za proteklu nedelju. Na mestu broj 1, pa evo, govorimo i pominjemo to već nedeljama da zašto niko ne da priliku i zašto ne slušamo šta opozicija ima da ponudi kao svoj program i šta je ono što oni nude. I evo, recimo, ja sam gledala danas šta nudi Zeleno-levi front. I ukoliko bi Zeleno-levi front uspeo da pobedi u Beogradu, ovaj predlog broj 1 ne bi bio moguć. I gledamo predlog broj 1. Bilans jučerašnje nesreće u sudaru autobusa i kamiona kod Obrenovca je jedan poginuli i više od 20 povređenih. Jedna od njih je i 15-godišnja Anđela Glišić. Ona je praktično ostala bez medicinske pomoći. Naime, nadležni iz gotovo svih medicinskih ustanova u Beogradu su je šetali. Završilo se tako da je ova 15-godišnja devojčica zadobila povrede ruke, vrata i leđa. Zato su je iz Obrenovačkog doma zdravlja sa roditeljima uputili u kliničko-bolnički centar Bežanijska kosa. Kad smo došli tamo, oni su nas upitali, su nas tamo na prijemu zbog čega su došli ovdje kad urgentni centar dežurni. Pa rekao, mi smo dobili uput, pokazujemo uput tamo šta piše, oni gledaju. Pa kaže, ne možemo da vas primimo ovdje, vi morate na urgentni centar. Majka me zove telefonom i kaže, neće da nas prime ovdje, moramo da idemo u Tiršovu, uputili su nas tamo. I ja se onda vratim tu, uzmem njih, dolazimo u Tiršovu tamo, dolazimo sa detetom. Tamo oni kaže, zbog čega ste došli ovdje kad mi nismo dežurni. U Tiršovoj devojčicu ipak zadržavaju. Na osnovu pregleda je utvrđeno da treba da joj se stavi medicinska kragna. Zato porodicu vraćaju u urgentni centar.
ajde, sad će doktor da pogleda, pogledao to i rekao vam neka meka kragna što treba deteto se stavi, šta ćemo sa tim. Pa kaže, vratite se u Tiršovu. Kada smo došli tamo, mi tu ne možemo, nema ovdje niko, svi su otišli kući, idite na urgentni centar. Tamo devojčicu opet nisu primili, ali su imali vremena da roditeljima kažu zbog čega ne mogu da joj stave kragnu. Pošto kaže ima 15 godina, ne možemo da joj ukažemo pomoć, ne možemo da joj stavimo tu kragnu, da ima 16 godina mi bi to uradili i mi sa urgentnog centra ne znamo gdje da idemo. Odlučili su da se vrate u Obrenovac. U lokalnom domu zdravlja dobijaju novi uput. Sada odlaze u institut za majku i dete. Kad smo ušli kod doktorke tamo u ambulantu broj 3, mi smo rekli da smo došli zbog te kragne, su nas uputili. Ona je rekla, mislim da to ovdje kod nas nema, sad ću da proverim. I posle nekog trenutka se vratila, kaže da, kaže to nema ovdje, mi to ne može da stavimo detetu. Pa gdje sada idem, kaže ne znam. Zbog tog ne znam, roditelji zovu lokalni dom zdravlja odakle im kažu da idu na Banjicu. Međutim, i odatle su ih vratili jer nisu dežurni. Roditelji sa povređenom ćerkom ponovo kreću put Obrenovca. Javljali su nam se ljudi koji su htjeli na neki način da nam pomognu, da li neko nekoga zna da negdje urgira. I onda su nam rekli, javite se u hitnu u Obrenovac, tu će detetu da stave tu neku kragnu. Kada smo mi došli, oni su tu nešto, da kažem, napravili improvizuali, napravili do ovoga i kaže, može i to da posluži. Posle gotovo 10 sati agonije, povređena devojčica je dobila improvizovanu kragnu. I moj utisak je da su zaista teme na lokalnim izborima rješenja za ovo što smo sad gledali ili za bilo koji problem građana, pa ne bi Aleksandar Vučić vodio kampanju u Ujedinjenim nacijama sa zastavom i ne bi na kuli Beograd pisalo mi nismo genocidni narod jer mi znamo da nismo genocidni narod i ne bi bio nikakav problem predsjedniku svih građana da stavi na tu kulu i da, na primjer, se vrti 24 sata pomoć za svako dete u svim domovima zdravlja i bolnicama 0 do 24. Setio bi se on toga, ali mu to ne pada na pamet. Evo šta mu pada na pamet i zašto život ne postoji bez fotoaparata predlog broj 2. U ovom trenutku možemo i da vidimo, delegacija Srbije je stigla na sednicu, očekuje se u narednim minutima i da sednica počne. I pre nego što sama sednica počne, hoću i da vas pitam šta očekujete da će biti i doneti petak? Sada dajem riječ cijenjenom predstavniku Srbije. Mr. President, glasanje je završeno. Molimo vas, zaključajte mašinu. Za 84, protiv 19, uzdržanih 68. Nacrt rezolucije A kroz 78, kroz L67, kroz revizija 1 je usvojen. Stigla je vest da posle glasanja o rezoluciji o Srebrenici predsjednik Srbije Aleksandar Vučić se ogrnuo također srpskom zastavom. Vučić se ogrnuo zastavom uprkos protivljenju predsjednika Skupštine i zahteva obezbeđenja da je skine. Poručio im je, niko na svetu mi neće uzeti moju zastavu. Evo možda komentar na ovo. Ali kako ovo komentarisati? Ali kako, on ne može normalno čovjek da komentariš. Malo mi je i smešno na koji način komentariš. On izgleda kao navijač na nekoj utakmici
rukometa, ne znam čega. On tako izgleda. I kad režim nema šta da ponudi građanima Beograda i građanima na lokalnim izborima, uvek ostaje ono čuveno, oni hoće da ubiju Vučića. A ko je to? To su naravno mediji United Media Grupe i opozicionari. I hajmo da vidimo to besedno ponavljanje iste gluposti po ko zna koji put, predlog broj 3. Interesantna je ta priča o to kao protiv nasilja. Zanimljiv je jedan detalj. Znate li koju organizaciju osniva ovaj što je upucao premijera Fica? To je Slovačka protiv nasilja. Slovačka protiv nasilja, da. Jako postoji, da kažem, ti neki sličnosti. Između imamo Srbija protiv nasilja, imamo Slovačka protiv slučajno. Taj Robert Fico, koga kada je ludak pucao na njega, isto tako neki umetnik, isto tako neka elita, sve isto, Borat, ali bukvalno protiv sve nasilja. Isto. Kako se zove organizacija, se takođe zove... Slovačka protiv nasilja. Pa ne znam, znam da je, ima ne, neku organizaciju koja je borba protiv nasilja. To je bilo vrlo simbolično, zato što svi se zove protiv nasilja, da. Šta više postičete ludake da ubiju predsednika Republike Srbije samo zato što ne vodi politiku koja se vama sviđa? Samo zato što vi želite da na Srbiju ponovo vodi neki klimoglavac kome će da okrenu iz Berlina ili odakle i da kažu to da radiš? Samo zato što to želite, vi želite da ubijete Aleksandra Vučića. I to vam je cela istina. I to je tako. I bukvalno tako. I mogu da mi kažu šta god žele. To vam je, ljudi, tako. Onda izađe Vesna Rakić-Vodinilić i na istom tom N1. I oni to objave na svom Twitteru. Od svega oni objave tu da ode odmah u carstvo nebesko. Pa znate šta to znači? Da je mrtav. Ono što danas rade predsjedniku Vučiću, do početka prošle nedelje radili su Robertu Ficu u Slovačkoj, znate. Bukvalno, gotovo identična prljava kampanja se vodila, a vodi se, nažalost, i danas protiv ranjenog premijera Slovačke, kao što se ovde vodi protiv predsjednika Vučića. Nisu svesni da svojim izjavama stvaraju opasnu atmosferu koja zaista može da se, ne želim da slutim, ali pretvori u tragediju, jer se ja dobro pamtim i atmosferu pred ubistvo Zorana Đinđića. Ti mediji direktno pozivaju na ubistvo Aleksandra Vučića. Direktno, ja sam rekla, poštenije bi bilo, više fair, da stavite, da uzmete sami pištolj u ruke i da pucate na Aleksandra Vučića, nego što svaki dan vašim narativom tutkate taj pištolj u ruke nekom ko je labilan pa će to uraditi za vas. Ali vi ste podstrekači. Kratko pogledajmo upravo to šta se, o čemu se radi, na koji način se to radi. Predlog broj 4. Gledamo kako izgledala scena opoziciona 7 dana ranije. To je predlog broj 4. I ono što mi je jako bitno da objasnim, dakle, mi smo kontaktirali Crtu, pre toga smo o ovom slučaju i pričali sa njima. Nije Crta oborila. Dobro, znamo tačno to. Tačno je da je jedan od advokata... Crta nema ni pravo to da podnosi prigovore. Ne. Ima pravo kao organizacija. Ali ona može podneti, ovde je žalba višem lična sudu. Dakle, tako. Mogli su da podnose. Ono što se videlo iza toga jeste da je ova lista oborena sinhronizovanom akcijom Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića. Tako što je advokat koji je ovo podnosio zapravo povezan direktno sa gospodinom Đilasom. Dobro, ono što je bila, ako je Dragan Đilas sad oborio listu, dobro objasnili ste. Ne, ali samo još da zaključim da je postojala intencija, ali vi sada ne možete tu listu, znači ta lista je već su dobijeni brojevi. Znači, ta lista je sada trebala da se vrati navodno odlukom komisije ponovo i da onda ispadne da nam Đilas obara, a Vučić vraća i da se na taj način ubija energija za izbore. Govore mi upućeni da je Savo ispostava službe. Do danas nisam verovao u to, ali kada vidim da laže na isti način kao Vučić i njegovi tabloidi, kada me bestidno bez ikakvih dokaza optuži da sam srušio njegovu listu na Vračaru i još kaže da ima informacije da će Vučić da je vrati, onda priča dobija smisao. Ovako je Miki iz Kikinde sreo Mikija iz Trstenika. Miki Aleksić,
Aj, Minječe, ti si taj koji ovde radiš izbor. Tako je, tako je. Iako Miki iz Kikinde tvrdi da je opozicija, Miki iz Trstenika mu ništa ne veruje. Izgleda je Milenko Jovanov bio kreativan ovde u upravljanju raznih lista. Da li ste čuli za listu Kikinda protiv nasilja? Jesam. I šta mislite, da li je to opoziciona lista ili lista bliska vlasti? Ja mislim da je opoziciona. Iskreno da vam kažem, ja politiku jako slabo pratim, tako da ne bih znala da vam odgovorim. Verujem da jeste opoziciona. Da je lista Kikinda protiv nasilja podmetačina lokalnih naprednjaka, tvrdi i novinar Željko Bodrožić. Naročito zbog toga što ovde u Kikindi, eto, postoji Miki Aleksić, koji je bio jedan od vodećih naprednjaka ovde dugo godina, bio moćan predsednik Sportskog saveza i tako dalje. I on sada, eto, novim izborima glumi opoziciju. I dok je većina opozicionara imala problem sa nedovoljno notara za overu potpisa podrške listi, Miki iz Kikinde ih je imao čak 4 dnevno i to sva 3 dana dok je skupljao potpise. A malo mu se i posrećilo jer je jedna lista odustala. Sad tačno sedim kako se zove konkretno lista. Ovo znam da je sa Nestorovićem. I da su oni u nedelju pre podne odustali, smatrajući ne mogu da skupe do kraja dana potpise koje im trebaju i da je deo ljudi od njih došlo i potpisalo kod nas, jer se njihovi potpisi nisu ni važili. On je sam, komu je skupio potpise, vlast mu je skupila verovatno potpise, izlazi tu samo da bi stvorio zabunu ovde u Kikindi. Znači tvrdite da ovo nije nikakav projekat SNS-a? Ne, iskreno, ja imam želju da osvojimo nekoliko mandata. Jutros sam iz više nezvaničnih i zvaničnih izvora savjetovan da izmestim porodicu iz Niša. Piše, odnosno citiram, slediti pakovanje priča o tvom bratu, majci i tebi. Bolje da vas nema, a za tvoju ženu i decu da pošalješ van grada. Ovo nisu čaršijske priče. I jesu informacije jer su od ljudi kojima verujem. Akcija Progresivne Vojvodine tvrdi da ima dokaze koji govore da je bilo friziranja biračkog spiska. Tvrde da je za 2 godine, 2022. i 2023. u Novom Sadu, više od 38.000 novodoseljenih punoletnih građana, a takse za promenu prebivališta platilo je svega 7.000 ljudi. 38.000 punoletnih prijavilo prebivalište, a svega 7.000 uplatilo uplatnicu. Ovo otvara pitanja ko je radio promenu prebivališta ljudima mimo zakona koji kaže jasno morate da platite taksu, kako je to rađeno, u kom vremenskom periodu i sve ostalo. Mi sumnjamo na jedan organizovani kriminalni radnje kriminalne u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova i Ministarstva za upravu i lokalnu samoupravu koja je nadležna za vođenje biračkog spiska. Da ima ikakve iskrenosti, da ima ikakve suštine i istinskog razumevanja o čemu se radi kad se govori o ravnopravnosti žena, onda ne bi bilo tih besmislenih priča o tome ko je imao više žena na listi, a ko je imao manje i da li su pravilno raspoređene u rasporedu 4-1-3-2, nego se nikada ne bi desilo da neki ljudi moraju sami da smisle i da krenu u kampanju koja se ovih dana pokrenula i koju možete vidjeti na društvenim mrežama i koja se zove 1236 dana. 1236 dana traje sudski proces nakon što je glumica Milana Radulović ušla u bitku da govori o tome šta znači seksualno zlostavljanje, a potom i razne njene koleginice. Hajmo da vidimo šta je ono. To gledamo u kampanji, na šta one 1236 dana odgovaraju, a ni blizu nema kraja. Predlog broj 5. Da.
Da li ste dolazili našminkani na čas? Prvo što mi padne na pamet, što imam, znate, ćerku. I ne znam kako bi reagovao u ovim situacijama uopšte. Neprijatno mi kameru da znam bukvalno od ovih pitanja. Milena Radulović i 14 devojaka nakon 3 godine od podnošenja tužbe i dalje čekaju na presudu optuženog. A svako naredno suđenje za njih predstavlja ponovno produbljivanje trauma i bola. Zamisli da su na ta pitanja odgovarali tvoja sestra, ćerka, majka ili devojka. Hajde da ovakav odnos prema žrtvama ne prođe ispod radara. Neka nam bude važno. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Moje ime je Filip Blažić i aktivista sam sa Savskog Venca. Recite mi, molim vas, da li bih ovom prilikom dobio priliku da glasam za predlog broj 1? Dobili ste. Izvolite. Pored toga imam jedno pitanje za gospodina Lazovića i gospodina Aleksića, ako imate malo vremena. Izvolite. Da li je tačno da bivši predsednik opštinskog odbora SNS-a, Ljubiša Zrnić, sada vodi odbor Narodnog pokreta i da je na listi biram Savski Venac? A to je neko ko je sabotirao kompletan protest Ne davimo Beograd kada se potpisiva ugovor o Beogradu na vodi. Dobro. To je to. Hvala, prijatno. Hvala, prijatno. Dobro veče. Da li se čujemo? Da, izvolite. Ćuta Jovanović je ovde, zdravo, Olja, dobro veče. Dobro veče. Glasam za predlog broj 1. I ono što pitam Miloša, druže Miloše, ti potroši više energije na pljuvanje po opoziciji i reklamiranju bojkota nego što kritikuješ Vučića. Ajde sad to na stranu, to je tvoje. Zamisli da smo na ove izbore izašli i Savo, i ti, i cela koalicija protiv nasilja. Kakav bi rezultat bio? To je jedna stvar. I nije mi jasna jedna stvar. Ti kažeš da jedino u Beogradu si mogao da ubediš ljude iz tvoje stranke da ne izađu na izbore. A sve ostale po Srbiji nisi mogao da ubediš. Koliko tačno, nekoliko tačno lokala i gradova izlaziš na izbore? I treće pitanje, zašto niste glasali za smenu Bratislava Gašića? Dobro, hvala. Doviđenja. Ja sam Miroslav Anđelković i najpre bih pozdravio vas i vaše goste večeras. Glasao bih za redni broj 1. To je devojčica bez šibica. I pozdravio bih, kažem, vaše goste i potpuno podržavam sve ono što je rekao profesor Jovanović. Toliko od mene. Hvala vam. Hvala vam. Laku noć. Halo, dobro večer. Izvolite. Glasam za predlog broj 1. I želim da vam kažem da
imam osjećaj da ste zadnje tri emisije koje ste organizovali bila je uglavnom na podelu ova dva bloka iz opozicije, oni koji izlaze na izbor i oni koji ne izlaze. Mislim da to dovelo dosta do zabune glasača. Međutim, mene ova situacija mi liči na situaciju iz 2000. godine sa Kosova, kada je trebalo da se registruju stanovnici Kosova pri UMNIK-u, tada je Demokratska stranka Srbije i Koštunica su bojkotovali da se ljudi ne prijavljuju. Zapravo, agitovali se da se ne prijavljuju. Da bi iza toga, posle godinu dana, na drugim lokalnim izborima se pojavila ta ista stranka i sa kandidatima koji su se kandidovali i na taj način su doveli do zablude ljude i smanjili mogućnost prijavljivanja na izborima. I mislim da danas gospodin Jovanović to isto čini i u Beogradu. Hvala vam, laku noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Danilo je na vezi. Pozdravljam vas i goste u studiju. Glasao bih za predlog broj 1. Mislim da je to samo pokazatelj kako se raspada naš zdravstveni sistem i uopšte sve u državi. Samo bih prokomentarisao, ako mi dozvolite, nešto u vezi bojkota ili izlaska na izbore. Izvolite. Pa evo, recimo u decembru i pored i ovog svega što se dešavalo, znači sa biračkim spiskom, pored arene, pored fantomskih birača i sve krađe, recimo na ovim opštinama centralnim u Beogradu je opozicija osvojila duplo više glasova od Vučića. Znači, Srbija protiv nasilja i NADA su u zbiru osvojile duplo više glasova od Vučića i SPS. Jedini način da Vučić ostane u tim opštinama na vlasti je bio bojkot opozicije. I gle čuda, baš se u tim opštinama dešava bojkot. Dok u nekim drugim, gde je Vučićeva pobeda mnogo izvesnija, bojkota nema. Mislim da o tome treba razmišljati. Hvala vam. Lako noć. Hvala. Dobro veče. Izvolite. Ja sam Nikola Videnović. Jeste mi uključili u emisiju? Da, izvolite. Uključeni ste i slušamo vas u programu. Pozdravljam gospođu Voju i njene sagovornike. I hoću da kažem ovo. Gospodin Jovanović, ne čujem šta ona govori, pošto sam utišao televizor, da kažem da pravnik gospodin profesor Jovanović u prvoj rečenici je nešto rekao što vi niste primetili, a nisu primetili ni ovi koji sede pored njega. On priča o genocidu umjesto da priča o izborima. Ja bih voleo da Manojlović oduva sve ove naše iz opozicije i da jednom krenemo da budemo stvarno jedan narod koji vredi u ovoj Evropi. Hvala vam, lako noć. Prijetno. I evo, gospodine Jovanoviću. Hoću od mene? Hoću od vas, da. Možda se još neko javi iz koalicije koji izlazi Aleksandar. Ne, da, završili smo sa uključenjima. Ne, dobro. Pa ajde pozdrav za prezimenjaka Ćutu. Aleksandra, red je, znamo se, bili smo u ovoj borbi nekoliko meseci, svi znamo da mu odgovorim na ova pitanja. Nemam utisak da kritikujem opoziciju, ali i to je malo provejavalo i večeras. Kao da vi sad očekujete da mi sebi zavežemo jezik i da nemamo pravo na naš stav. Kad ja objašnjam svoj stav, ja moram da objasnim ljudima zašto sam i zašto smo odlučili svi zajedno da beogradski izbori naprosto nisu izbori. I ponavljam, ne možete imati samo utilitarni pogled na tako nešto. Mislim da je situacija veoma, veoma ozbiljna i da smo ogromnu štetu, odnosno će se napraviti ogromna šteta izlaskom na te izbore. Da tu više nije pitanje da ćemo jednu gradsku opštinu ili nećemo.
da prevazilazi dobrano to pitanje da li možemo negde nešto, nemojte opet da skačete u šićarima ili ne. Dakle, to je samo moj stav i samo mene obavezuje. Ne mora vas, naravno. Pritom, kad smo već kod toga, mi ne izlazimo ni na jednoj Beogradskoj opštini, dakle, grad Beograd, ni jedna Beogradska opština, zato što neki gledalac rekao ovde, da ovde ne. Što se nas tiče, to je potpuno jasno. Imate 26 listi u Srbiji. E sad, da se u Beogradu niko. U Beogradu nijedno, ali... Zbog negra, sad ovako, ja sam već naznačio barem dva puta, ne moram treći put ozbiljno načinu razliku između te dve stvari glavnog grada, s obzirom na situaciju na ponavljanje izbora i svega ostalog, idemo nekih 27, koliko ja znam, nekih 15-ak ne ide i to je to. I sad da se vratim na ovo, to je odgovor na drugo pitanje. Na prvo, pitao je kako sam uspio da ubedim ljude ovde, a ne tamo. Ne radi se tu u ubeđivanju. Dakle, radi se o načinoj razlici i za ove druge nisam imao pravo. Onako je moj intimni stav. Intimni stav, ja sam to rekao u tom pismu. Ono smo doneli odluku za Beograd i za gradske Beogradske opštine bi trebalo da bude odluka za celu Srbiju. Ali zato što imam ove načinoj razlike i zato što svi vi bolje znate lokalne prilike u vašim mestima nego ja, vi ćete odlučiti i vi ćete poneti odgovornost. Ali mene očekujte u kampanji i nisam nigde nišao. Mislim da je to pošteno i to je odgovor za to. A što se tiče smene Gašića, malo se vraća ono što je gospodin Aleksić na neki način spočitao meni tokom emisije. Ponavljam, ja mislim da su ti protesti bili, ajde da ne ponovim istu reč, ali i prerano se krenulo, mislim da se i pogrešno krenulo. Mi smo tada uveliko tražili smenu Aleksandra Vučića. Aleksandra Vučića i prevremeni izbore zbog kosovske izdaje od Svetog Jovana 2023. godine. A da budem sasvim otvoren, to sam rekao i tada, ne vidim kako je ribnikar, jer je suštinski emocija od toga krenula, jer je to prosto nepojmljiva. Ne da je ne pamtimo, nego nepojmljiva je tragedija bila. Dakle, nismo mogli da pojmamo da u Srbiji tako nešto može se desi. To iz mog ugla, a mogu da ga obrazložim, ali mislim da smo na kraju emisije, nije moglo da se spreči ni MUP, ni BIA, ni ovaj, ni onaj. Ne možete staviti na posebne mere učenike osnovnih škola, jer niko ne pojma da je tako nešto moguće. To je nešto što nije... O tome ste govorili, čini mi se. I tad sam govorio i mislim da su ti predlozi, odnosno ti zahtjevi bili pogrešno postavljeni. Ponavljam, taj stav obavezuje samo mene. Kao što sam mislio, takvi protesti ne mogu da urode plodom na kraju i mislim da nisu. Ali da ne otvaramo sa te stvari. Dakle, to je što se tiče odgovora gospodinu Ćuti. Da li me pitate za predlog ili ne? Pitam, naravno. Peti je strašan. Neću glasati za peti zbog ovog drugog, ali peti je strašan. Tu su na zapadu malo bolje počeli da se snalazi i da rade kad je u pitanju nasilje prema ženama, a ovo je više od nasilja. Verovatno će ta vrsta kulture i normalnosti doći kod nas i što pre to bolje, jer to je zaista ozbiljan problem. Zbog te neke malo iskustva iz zapadnog života znam o čemu pričam i znam koliko ozbiljan i ovde još ozbiljnije, jer nekako to ispod radara. Mislim, ste negdje stavili vi u vaš naslov ispod radara. Ali moram za ovaj drugi predlog, neću da ponovim naslov koji ste vi stavili, prosto možda je duhovit, ali mene inače... Nisam htio da bude duhovit. Da, inače umeju da me nasmeju vaši naslovi, ovaj prosto zbog zastave, ne. Ja sam čak čuo da taj govor Aleksandra Vučića i nije bio loš. Ja ga ne gledam već godinu i po dana, nemam razloga, nemam što da čujem novo, znam što radi ili mislim da znam što radi i to je to. Čak mogu da razumem da su negde intimno smatrali da rezultat glasanja nije loš. Ja verujem da nije loš. 87 je sve zajedno nije glasalo za tu rezoluciju. Dakle, uzdržani i protiv. Ali da se vi radujete na činjenicu da je ipak usvojena rezolucija koja je sramna i koja će imati posledice istorijske i svakakve druge, možda čak i pravne po Republiku Srpsku. I da pritom od svega toga pravite taj performans, taj kič nacionalizam, tako sam i to nazvao u svom govoru u Narodnoj skupštini, pa su poludili svi tamo kada je bio izbor vlade, i da stalno se bavite isključivo političkom komunikacijom i marketingom, pritom je to bilo spremljeno. Da je to bilo spremljeno dokazuje ona slika celokupne vlade. Mislim, ja nemam problem kad neko ogrne našu zastavu, kad osvoji olimpijsku medalju, zlatnu, srebrnu, bronzanu, kad nam košarkaši uzmu neko zlato, kad Novog Đokovića, sve je to pristojno, normalno i primereno. Ovo mi se učinilo krajnje nedostojnim. I zaista smatram da je nedostojno, jer oni od svega naprave marketing najniže one stvari. Je li ovo bila kampanja za lokalne izbore? Pa ne znam, da. Ne može bude kampanja kada vam neko usvoji rezoluciju gde kaže da je Srebrenica genocid. Nekad se ogrneš zastavom. Pa ja mislim da je njemu sve kampanja, ali to kad jednog dana budete bili u prilici, pričate s njim, što verujem da se nikad neće dogoditi u budućnostima, da se nikad ne zna, pa ga pitajte. Ja mislim da oni suštinski funkcionišu isključivo po toj političkoj komunikaciji koja je sve odvratnija, sve niža kad je u pitanju nivo i prosto nije to politika. I samo posljedna rečenica, stvarno, mislim, vi znate da nemam društvene mreže.
evo kad vi nekad pričate u pauzama, šta ko, nemam pojma o čemu pričate, mislim da su društvene mreže ozbiljno zlo za bilo koji demokratski poredak, pa i za srpsko društvo i za srpsku demokratiju, i teraju ljude da prave ovu vrstu performansa. Ja sam protiv performansa u politici. Evo, mislim, samo, za savremenu umetnost ljubitelj performansa, a kamoli u politici. Samo bih volao da mi odgovorite da ova inicijativa koju vi pokrećete da pišemo, se, da se sednica da se sazove sednica Narodne skupštine Srbije, da se stavi na dnevni red da skupština odbije ovu rezoluciju. Ja, i samo vas pitam, nemam vremena za tu obrazloženje, verujem da će biti prilike ovih dana, ali samo šta vi mislite, da li većina ova koja postoji bi digla ruke za da se odbije rezolucija donete u Jedinim nacije? Ne možete vi da odbijete. To je rezolucija Generalne skupštine, to je usvojeno pa je usvojeno. Ali mislim da moramo kao najveće predstavničko telo da se odredimo prema tome, prema toj neistini koja se gura i koja će postati istina ako mi ne budemo to predupredili. Ako mi ne budemo govorili ono što zaista jeste istina, dobro, naša deca, naši unici će znati, odnosno misliti da ono što se dogodilo u Srebrenici zaista genocid. Nije to, vam kažem, kao pravnik, to genocid nije i neću da nosimo žig koji nismo zaslužili. Dobro. Šta je najjači utisak? Pa moj najjači utisak i lakše mi je zbog toga što vidim da će jedan pobediti, je broj 5. Mislim da je zastrašujuće i pisao mi neki tekst o tome svojevremeno, o tome kako na, u javnosti se retraumatizuju žrtve nasilja, žrtve silovanja, žrtve prosto žene koje su to trpe, to sve. Mislim da je to jedna ozbiljna tema kojom se uopšte nismo dovoljno bavili. A nedavno, ne znam šta će mi advokat sad reći na ovo kad budem rekao, ali imao sam suđenje o tekstovima koji su izašli o mom ocu, da je on silovatelj, naravno izmišljeni tekstovi. I ovaj, rečeno mi je u sudnici da je to napravljeno zbog toga što se nedavno u Beograd tada jako puno i glasno je govorio o zaštiti prava žena. Meni je to toliko duboko potresno da ja evo ne znam, ni tad nisam znao šta da kažem, ne znam ni sad. Mislim da je to tema koja će nas progoniti dok ne budemo zaista stali i nešto uradili po tom pitanju kao društvo. A da se vratim na neke ove stvari koje radimo sada oko ove kampanje i oko svih tih nekih, eto, da kažemo, pokušaja da se u ovom trenutku nešto zaista krene u promene. Ovaj predlog broj 1 je nešto što ostavlja zaista ovako u meni želju da se zaista borim i moj utisak van ovoga svega, dozvolite da bude malo i to lični, odnosno i naš je, nisu svi ti ljudi koji učestvuju u ovoj kampanji. Koliko su sebe dali u ovo, uprkos, verujte mi da nije lako da vam i do jučerašnje kolege govore s argumentima ili bez argumenta, šta god ja mislim o tome, nije lako trpeti sad i te kritike i tako dalje, ali smo na dobrom putu zbog toga što građani zaista vide u ovome nešto značajno. Nisam ja rekao ni da nema onih ljudi koji veruju i u bojkot i u ovo što gospodin Jovanović govori, ali mi deluje da je većinska stvar takva. Iako mi dozvolite jednu rečenicu, bih pročitao samo ovaj čovjek koji je u ovoj kampanji apsolutno, koji kaže na tom sad grupnom nekom grupi, dragi ljudi, otkad sam aktivan na štandovima i događajima koje je organizovao ZLF, nikad nije bilo bolje, lepše i pozitivnije nego na današnjem karavanu. Hvala svima na energiji koju ulažete. Ja lično posle današnjeg događaja još sam veći optimista da idemo ka pobedi. Ja ne znam da li je ovo zabluda, ja ne tvrdim da li je ili nije, ali ljudi osjećaju potrebu da se bore i osjećaju u tome nešto da ih vuče, da ih tera da menjamo ovu zemlju. I ja to prepoznajem i za mene je to zaista utisak, a dozvolite mi, u kampanji smo, pa smo puni takvih utisaka. Nisam napravila nikakve. Napred se izvinjavam, pa eto ne, da. Ne. Pa čini mi se da svi ovi utisci sjajno oslikavaju stanje stvari u državi Srbije. I ovaj prvi i peti, a boga mi i ovi drugi. Dakle, sve se raspada u državi Srbije pod ovim režimom. Samo jača propaganda i marketing. I to dokazuje i ovaj drugi predlog, praktično gde se porazi po ustaljenom modelu pretvaraju građanima i predstavljaju kao pobede. I ovo je zaista jedan način propagande koju koriste za lokalne izbore, ja ću to reći. Zapravo oni su iskoristili to sada da u finišu kampanje se predstave kao veliki pobednici igrajući na te nacionalne teme, ali sa druge strane moram da se nadovežem na to i da kažem šta se dešava u realnosti, u životu, dok oni ogrću srpske zastave, pevaju Veseli se srpski rode i kače zastave po Knez Mihajlovoj. Recimo,
u danu kada je patrijarh dao blagoslov za odlazak u New York predsjedniku Republike. Tog dana praktično je otvoren muzej albanskih terorista u Končulju pored Bujanovca pod nazivom Ko smo, gde smo i kuda idemo. To je kuća u kojoj je bio glavni štab takozvane oslobodilačke vojske Preševa, Medveđe i Bujanovca i to je sad postao muzej sa spomenom pločom njihovom komandantu, izvesnom Šefketu Muslijiju. Takođe, za to vreme patrijarhu koji je trebao da ode u Pećku patrijaršiju je uskraćeno da ode na Kosovo i Metohiju zato što su tako rešile Kurtijeve vlasti. A sa druge strane, u istom danu Jetiš Jašari, koji je praktično oficir za vezu ili predstavnik kancelarije za vezu Kosova u Beogradu na osnovu potpisanih ovih sporazuma, je najnormalnije prošao sa obezbeđenjem srpske policije i šeta se po Srbiji najnormalnije, a sa druge strane naše vlasti, naš patrijarh ne može da ode na Kosovo i Metohiju. Dakle, to je suština. Građanima se stalno nude predstave, nudi se manipulacija, nudi se zamena teza, a dok se iza scene dešava jedan realan život. A realan život je i ovo, realan život je i ovo što se dogodilo devojčici, realan život je i ovo što se, ovo seksualno nasilje koje se dogodilo, sve je to realnost i ovo što se događa u Nišu, gde mom kolegi Đorđu Stankoviću već godinu dana prete, upadaju u kuću, očekujem da će dobiti policijsku zaštitu, samo zato što politički njegova koalicija Biramo Niš na ovim izborima ima velike šanse da ugrozi lokalnu vlast. Dakle, sve se u Srbiji raspada i zato je važno da se borimo. Ja verujem da u građanima Srbije postoji energije da se i protiv ovog ludila u kome živimo svi zajedno izborimo. I evo, pošto se nećemo videti narednih, to jest nećemo se videti sledeće nedelje, vidjet ćemo se u ponedeljak 3. juna, a vi sad dobijate tu priliku da imate po 30 sekundi da kažete ono što vam je važno evo, u poslednjoj emisiji pred izbore. Pa, dragi ljudi, ja mislim da smo napravili jednu zaista značajnu stvar time što smo odlučili da se borimo. Ja ne mogu ništa drugo da vas pozovem, ništa drugo da vam obećam, ništa drugo da nemam osim toga da znate da je obećanje, da ćemo ostaviti srce na tom terenu, da ćemo dati svu svoju energiju, da ćemo učiniti sve da se stvari u Srbiji promene i iskreno verujem da tome zajedno možemo da doprinesemo, jer ni na kakvu drugu stvar ne pristajem. Koliko su lokalni izbori važni. Evo vam primjer na ovom prvom predlogu, koliko je važno da nam se ne raspada autobus, da nam se ne otkačinju točkovi, ubijaju ljude kao što se desilo, da nam ne gore autobusi, a govorimo samo o jednoj temi. Dakle, ajde da nešto uradimo po tom pitanju, uključite se koliko možete, a da je ostao jedan dan, sad se uključite, a ostalo je dovoljno dana da pričate s komšijama, da pričate sa svojim rođacima, okolinom i da pobedimo gde god možemo, da im bez borbe ne dopustimo ni jednu ulicu, ni jedan grad, ni jednu zgradu, mesnu zajednicu. Ja mislim da je to nešto iza čega možemo svi da stanemo. Miloš. Pa nema potrebe, ponavljam, neće biti tih 30 sekundi uopšte potrebno. Građani neko odluči i Beograđani na prvom mestu i svi ostali kako smatraju da je najispravnije. Meni je bila dužnost i zbog sebe i svojih uverenja i svoje stranke da ponovo iznesem naše stavove i na tome ću se zadržati. Pa dobro, eto, hvala i Milošu, hvala i kolegama drugim koji bojkotuju. Ja verujem da mi možemo da se dogovaramo oko važnih tema i nacionalnih pitanja i ne znam, zakona, roditelj, negovatelj, sve to nešto oko čega se mi slažemo i mnogo više stvari imamo koje nas spaje nego koje nas razdvaja, ali mislim da u ovom trenutku moć je, kao inače, suštinska i suverena u rukama građana Srbije. Građani su ti koji odlučuju o tome šta će se u Srbiji dešavati. Ja ih pozivam da iskoriste tu svoju moć, da izdvoje pola sata vremena, da izađu na glasanje, da glasaju po svojom ubeđenju i savesti, ali da izađu i da glasaju. To je jedini način da se izborimo protiv ovog autokratsko-diktatorskog režima koji je pre svega uzurpatorski režim. Hvala vam svima. Hvala. Hvala vama. Znači, utisak protekle nedelje, devojčica bez šibica. Mi se vidimo u ponedeljak 3. juna. Nadam se u dobrom raspoloženju.
Bilans jučerašnje nesreće u sudaru autobusa i kamiona kod Obrenovca je jedan poginuli i više od 20 povređenih. Jedna od njih je i 15-godišnja Anđela Glišić. Ona je praktično ostala bez medicinske pomoći. Naime, nadležni iz gotovo svih medicinskih ustanova u Beogradu su je šetali. Završilo se tako da je ova 15-godišnja devojčica zadobila povrede ruke, vrata i leđa. Zato su je iz Obrenovačkog doma zdravlja sa roditeljima uputili u kliničko-bolnički centar Bežanijska kosa. Kad smo došli tamo, oni su nas upitali su nas tamo na prijemu zbog čega su došli ovde kad ovaj urgentni centar dežurni. Pa rekao, mi smo dobili uput, pokazujemo uput tamo šta piše, oni gledaju. Pa kaže, ne možemo da vas primimo ovde, vi morate na urgentni centar. Majka me zove telefonom i kaže, neće da nas prime ovde, moramo da idemo u Tiršovu, uputili su nas tamo. I ja se onda vratim tu, uzmem njih, dolazimo u Tiršovu tamo, dolazimo sa detetom. Tamo oni, kaže, zbog čega ste došli ovde, kad mi nismo dežurni. U Tiršovoj devojčicu ipak zadržavaju. Na osnovu pregleda je utvrđeno da treba da joj se stavi medicinska kragna. Zato porodicu vraćaju u urgentni centar. Ajde, sad će doktor da pogleda. Pogledao to i rekao, ova neka meka kragna što treba detetu da se stavi, šta ćemo sa tim? Pa kaže, vratite se u Tiršovu kada smo došli tamo. Mi tu ne možemo, nema ovde niko, svi su otišli kući. Idite na urgentni centar. Tamo devojčicu opet nisu primili, ali su imali vremena da roditeljima kažu zbog čega ne mogu da joj stave kragnu. Pošto, kaže, ima 15 godina, ne možemo da joj ukažemo pomoć, ne možemo da joj stavimo tu kragnu. Da ima 16 godina, mi bi to uradili i mi sa urgentnog centra ne znamo gde da idemo. Odlučili su da se vrate u Obrenovac. U lokalnom domu zdravlja dobijaju novi uput. Sada odlaze u institut za majku i dete. Kad smo ušli kod doktorke tamo u ambulantu broj 3, mi smo rekli da smo došli zbog te kragne, su nas uputili. Ona je rekla, mislim da to ovde kod nas nema, sad ću da proverim. I posle nekog trenutka se vratila, kaže, da, kaže, to nema ovde, mi to ne može da stavimo detetu. Pa gde sad da idem, kaže, ne znam. Zbog tog ne znam, roditelji zovu lokalni dom zdravlja odakle im kažu da idu na Banjicu. Međutim, i odatle su ih vratili jer nisu dežurni. Roditelji sa povređenom ćerkom ponovo kreću put Obrenovca. Javljali su nam se ljudi koji su hteli na neki način da nam pomognu, da li neko nekoga zna da negde urgira. I onda su nam rekli, javite se u hitnu u Obrenovac, tu će detetu da stave tu neku kragnu. Kada smo mi došli, oni su tu nešto, da kažem, napravili improvizuli, napravili do ovoga i kaže, može i to da posluži. Posle gotovo 10 sati agonije, povređena devojčica je dobila improvizovanu kragnu.